Dobroveče, dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene, kako ja volim da kažem, najomiljenije emisije izdanja Pitam za druga. Večeras će biti u studiju Opšte ludilo. Moram da vam kažem da će jedan gost koji bude bio, koji će večeras ovde gostovati, nije bio planiran, ali su toliko aktuelna dešavanja u eliti po pitanju njegove ćerke da je on večeras morao da dođe da bi nam rekao kako mu deluje njena nova ljubavna romansa i da li se on sa time slaže. Nije ga bilo dva dana, nije hteo nikom da digne slušalicu, ali je večeras rešio da dođe u naš studio i da kaže šta misli o svemu. Tako da vežite se, večeras polećemo, bit će ovo vrlo uzbudljivo večer, ali i noć iza nas je bila jako uzbudljiva. Stanislav i Maja su i te kako razmenjivali nežnosti, golupčić i cvrkuću. Stanislav joj je negde i pevo na uvce onako da je malo razgali dušu. To su te simpatije, te varnice od samog starta u vezi, ali neki parovi nisu imali toliko sreće. Neki su čak došli i do raskida. U pitanju su Anita i Anđelo. Tako da šta će se dalje tu dešavati, ne znam, pratit ćemo, ali njih dvoje definitivno imaju u ovom trenutku probleme. Anđelo kaže da ne može da živi od Anitine ljubomore. Sad, da li će ono uspeti malo da spusti loptu po tom pitanju ili neće, ili će on prihvatiti ta njena stanja i izdanja, to je pitanje i definitivno treba pratiti taj odnos. Ali dobro, hajde mi ovako na početku emisije da pozdravimo naše drage prijatelje. Tu je Globaltel koji je operator nove generacije. Znate da na Globaltelu za već neverovatnih 900 dinara možete pričati totalno neograničeno, odlazeći pozivi, poruke, tako da više vas ne boli glava, znate da na Globaltelu za neverovatnih 900 dinara možete pričati potpuno neograničeno. Tu je naš opšte poznat broj telefona 0677 300 300, tako da zovite, jedva čekam da vas uključim da vidim šta sve imate da mi kažete na temu novonastalog para Maje i Stanislava, šta mislite o Mioni, o Šaji i naravno o ostalim takmičarima iz Elite. Vidite ko vam se dopada, a ko vam se ipak malo manje dopada u čitavoj toj priči. Tu je Apolon koji je bog kućne zabave. Tamo imate neverovatnih 15.000 sati hollywoodskih filmova, domaćih filmova, stranih serija, domaćih serija. I ono što naši klinci i klinceze prosto obožavaju, a to su crtani filmovi. I verovali ili ne, sve to za neverovatnih 499 dinara. Tu je i naš Red portal koji je multipraktik, gde apsolutno jednim klikom potpuno besplatno možete pratiti čitav sadržaj naše Red televizije i isto tako jednim klikom možete slušati Red radio, a za sve vas koji to volite da činite na nekom drugom mestu, recimo u automobilu, 93,7 MHz, kuća optimistične najbolje muzike u gradu. Naravno, vi već znate da na Red portalu u deliću minute saznajete sve svetske, ali i regionalne vesti, da li je u pitanju kultura, zabava, muzika, sport, nauka, politika, ali ono što vas najviše zanima jeste definitivno kategorija elita, tako da pravac na Red portal uvek kada želite da budete prvi informisani apsolutno o svemu. I naravno, ako slučajno propustite našu emisiju u live terminu, tu je naš YouTube kanal gde možete da nadoknadite sve propuštene emisije od prve do poslednje. Gost koji je planiran, ko nije gost iznenađenja za ovu emisiju, je neko ko je multimedijalna ličnost. On peva, on gleda u brojeve, ali i u zvezde. I moram vam priznati da je nepogrešiv, tako da jedva čekam da čujem i šta će on imati da kaže na temu naših takmičara iz elite, ko će tu opstati, ko po njegovom mišljenju neće, šta će se tu sve dešavati. Znate da za neke parove postoji ona prognoza da će biti zajedno do rampe, ali on je tu negde nepogrešiv, pa ćemo čuti njegovo mišljenje, šta on misli o svemu tome. Ali da biste čuli sva ta mišljenja, morat ćete još malo da se strpite. Zašto? Zato što sad prelazimo na onaj segment koji je vama najomiljeniji, upravo zato što ga vi zajedno sa nama kreirate. Idemo na smešne klipove, a u prvom smešnom klipu je Ša, koji, teško je ovo sad izgovoriti, ali priča sam sa sobom. Idemo na prvi smešni klip.
Jel ima ovaj klip? Svi pričajte, a šta dečko njen misli ništa, do koga boli? To sam ja, ja sam samo njen dečko. Nemam živaca za ovo, ljudi, ne. Hoću bre, odavde, veruj. Ne valja što ću ići, sad ne valja, što ne valja, šta valja, gde valja, gde sam dobar. Ne valjam ništa. Ne mogu da izdržim. Što ne mogu da budem svojim devojkom, da uživam? Što ne smijem ja? Nemam pravo, šta? Ja nemam pravo se zaljubim nekog, da volim nekog. Nemam pravo, to nešto. Ja nemam pravo. Moja devojka mora nekog drugog da bi ja, svi bili srećni, a ja nesrećan. Super. Pa dobro, šta, znate kako kažu, stanete ispred ogledala, ispričate se sami sa sobom i tad ste nekako najiskreniji. Tada kažete sve ono što mislite i što ne želite ostali da čuju, onako, bar ste iskreni sami prema sebi s tim što je šao u realitiju i nekako čuje ga čitava nacija, ali dobro. Idemo mi na idući smešni klip, u njemu su Ša i Miona. Uspeli ste u svemu, a uspeli ste. Bravo, a bravo. Šta sam ja? Uteša nagrada. Ja nisam uteša nagrada. Ja sam devojkama nagrada. To ti kažem, ne uteša. Da, ja sam nagrada. Ponosna sam kako. Pa ja sam nagrada. To da ti kažem, da sam ja nagrada, ne uteša. Ponosna sam. Pa sam nagrada, veruj mi. Ne uteša. Ne uteša posle svega. Ostavi me. Da te ostavim. Slobodan ti put onda, izolacija i mirenje. Ja nisam nagrada koja se vrati. Evo, kažem ti, slobodno, ako ti se priča, ako se priča, ja nisam smijen. Ali ja utešan nagrada nisam na kraju. Ja nisam utešan nagrada, ja lepo kažem. Ja, koliko god se smijeli svi, ja sam nagrada svakoj ženi. Ja sam nagrada... Ti si Saša Kovačević da kažeš. Opšti haos, samo ću to da prokomentarišem. A u trećem smješnom klipu, jao, dragi ljudi, ne, sad ću naći neki onako izraz da upakujem ovo malo onako finije. Pa recimo, opojni mirisi, Aneli, Janjuš i Mali Uroš. Idemo na treći klip. Ne. Jo, Janjuš. Ja ne mogu da verujem. Po facu si mi predana. Joj, kako sam redi. Ja ne mogu da dišem. Ranja. Sreća. Sreća pa neću. Joj. Joj, ja se osjećam. Otvori. Otvori. Ja ne mogu da verujem. Ja ne što koji? Imaš neki parfum, nešto prsno. Zašto? Što radiš tako sad? Da, opojni miris je onako najbezbolnije kako sam mogla da nazovem ovaj treći smešni klip, ali ono što sada sledi jeste spot od Stefana Dragojlovića. On je prvi planirani gost za večeras, a ko je neplanirani? Pa pogledat ćemo spot, kratke reklame, vi se malo strpite i onda ćete saznati. Idemo! I vratili smo se nazad, poštovani gledalci, kao što sam i najavila, moj prvi gost za večera, Stefan Dragojlović. Stefane, dobroveče. Dobroveče, te naše i narodu svima želim dobroveče i želim da ovako poželim jednu lepu emisiju. Imamo tu specialitete, imamo novine neke koje ćemo čujemo i koje ćemo da komentarišemo zajedno. I nas ćemo da uživamo svi zajedno u ovoj emisiji. Kako si preplanuo? Gde si bio ti to? Negde si putovao lepo. Na kraćem putu, da. Kraći put, Karibi, kraći put. E, živote, lutalice. I naravno, Taki nije bio planiran za večeras, ali Taki je uvek moj rado viđen gost. Maja je toliko aktuelna, toliko toga se izdogađalo. Taki, ti si dva dana isključio telefon. Nema tebe nigde ni za lek. Danas si dao prvi intervju za Pink.rs. Ja kad sam to videla, rekao, odmah zove Anastasija Takija, daj da emisija gori, da ja čujem od Takije iz prve ruke da li mu se dopada novi Zet ili ne. Taki, dobroveče. Dobroveče, Anastasija, dobroveče svim dragim gledalcima. Nije mi bilo druga na dva, tri dana. Gde si bio, Taki? Kako je to karma? Lepa Hrvatica pogleda za Hrvatsku i Zagreb, bog pusa. Bio sam... Opa! U van Srbije sam bio u jednom gradu sa jednom prelatom mojom frendicom iz Zagreba. Nova devojka? Pa dobro, frendica.
Iz Hrvatske? Da. I Maja je našla momka, isto iz Hrvatske. Ja, bude, bude. Sinhronizacija. Eto, nisam ni znao šta se desilo umeđu vremenu. Kad sam upalio telefon, to je 1001 poruka. I kako si odreagovao tako? Je li tebi ovo očekivano ili neočekivano? Pa, meni je drago, pravo ti se kaže, zbog nekih drugih situacija, da ona izmislila neke svoju prošlost, ona je rekla, dok ja ne raščistim u svojoj glavi sa nekim tamo Nebitnjakovićima, tako da mi je drago što je plovila ovaj odnos i što se mene tiče ima podršku. Za njega sam rekao i prvi put kad ste me pitali da je fin, kulturan, fin momak, vidimo da je pažljiv bio prema ovoj njegovoj bivšoj suparnici, da je ukupio me kad je rekao da je pokušao s dronom da siđe da bi pustio neku poruku. Znači da je, helikopter onda uzme. Da, da. Prema tome, se toga tiče, po meni je pun pogodak. Šta ćeš tako ako ti se Maja uda i ode za Hrvatsku? Pa, znate, nikad se ne zna. Pa Maja odlazila, evo tu je prolog. Maja odlazila do Bosne pa se vratila. Da, da. Pa nemoj sad ti odmah tako. Pa ajde neće, jednom da bude ali to nije ništa sa srećnim loše. Krajem. To je prosto Maja avanturistički duh ima. Išto sad teško malo do Hrvatske, do Primorja, malo do, mislim, da tako pa te. Da, da, da. To nije ništa mlada što fali. Dok god Maja ne potpiše, to mi ništa ne možemo da garantujemo. Ne može ni Maja da garante prva. Pa nikad se ne zna, vidi što se dešava na estradi. Ovi ljudi se razvode posle 20, 30, 40 godina braka. Upadaju u vjeru jedni drugima, vidiš pa grebu, pa hoće se vratiti. Pa ti, moram da te pitam, da li smatraš da je Maja po srcu izbor Stanislavu ili ti on deluje da igra neke igrice, da na taj način želi da pecne Mionu? Kako tebi deluje čitava situacija? Maja ga je probala pre par večera na onoj nominaciji, baš ga je, da li joj je stalo, malo je Maja probala njegov puls, malo ga je potkačila, ponizila, da vidi kako bi on reagovao. Prima to on je to iskulirao i Maja je zgodna i atraktivna, tu nema šta da se kaže. On je, čiji, kad je ulazio u elitu, on je prvi se izjasnio da se njemu sviđa Maja. Prema tome vidimo da su oni noćima tamo pričali za njih, gdje Maja sedi, ona zbog svoje operacije tu mora da sedi. I da su oni poslije nastavili druženje u izolaciji, noćima su pričali i da su se tu našli zajednički jezik, što bi se rekli. Što bi se rekli? Kad se neko, kad je neko iskren poput njega i rekao da mu se Maja sviđa, automatski se nešto i desilo. Bilo je, tako će se sjetiti na početku elite u profilima učesnika. Jedan učesnik je rekao, ne bih nikad bio sa Majom. I on me ispao. Pa ne znam što, viš kako nema sreće. Prosto, napiraš. Čega si se sad ti setio, Stefan? Pa znam, pa ne, ušli su na tu foru kao ne bi nikad bili sa Majom. Točno, sad ćemo se u profilu da je rekao jedan učesnik i mi je prošli nema izletao napolje. Viš, ovaj rekao mu se Maja sviđa, odmah se tu nešto deša. Maja ti je hodića karma. Ne možeš tako da ulaziš sa profilom u elitu, da tako komentaršiš, pa normalno da ćeš poslije izaći iz elite. Znaš, prosto Maja jeste tu nedelja i igrač, ali Maja ide sve srce, Maja tu ne lupa gluposti, ona prosto lupi nekad kad hoće se svađa, pa onda, znaš, tera svoje. Znači, kod nje nema nikakve vrste kalkulacije? Ne. Kalkulacije ima samo dok ne ostvari ono što želi, u smislu, ali opet i to što želi, opet dolazi i želje, znači iz neke emocije. Ne može želi nešto što ne osjeća, je li tako? Sad moram iduću stvar da vas pitam. Da li je reperu, našem dragom Ša, laknulo kako se Maja smuvala sa Stanislavom? Ili je on i dalje na iglama? Piše na čelu Maja, nova tetovaža. Pa misli, Maja mu je... Jao, on kaže da mu je Maja spasila i vezu, spasila mu i jo. Sa koliko sam ja čitao jutro, zove neći čim je oče otvorio, da ni šopu i Maja da špioniram i ono. Jeste, on čim ustane na prve taktove muzike, on pravac u izolaciju. Da, ima on te nemir, ali on je takav od uvek, on je jedan impulsivni ovan, oni su jako tvrdoglavi, impulsivni, žustri, ponekad vidiš u tim emotivnim momentima da je nesiguran, ali dobro, Miona je jarac, Miona je stabilna, staložena. Kad pogledaš karakterno, meni je bilo i normalno što ona je bila u vezi sa Stanislavom, Stanislav Beš. Da, Stanislav, da. Oni su karakterno, oni su karakterno vrlo slični. Tako da ima on razloga zašto on tako reaguje. Jer on vidi kako bi on u stvari trebao da se ponaša, a ne ponaša se. I što u stvari drža onom i onu sa Stanislavom. Pre svega uvijek taj karakter, ta staloženost, smirenost, umerenost i u izražavanju i u ponašanju. Koliko puta da kamera bude na Stanislavu, on ćuti ili nešto promulja, neće da ulazi u konflikt, neće da se nastavlja, jer zna da je to nepotrebno u tom momentu. I onda on pusti da se Ša tu izere, jer ne da odigra svoju ulogu, i onda on poslije samo da zaključak u dve rečenice i povuče se, ono u fotelju sedi. On sve u svemu, on se dobro snašao.
Pa čak i ovo što se desilo, ako ste se brzo sa Majom, to je samo znak njegove snalaživosti. A snalaživost, odnosno tim novostim situacijama, je odraz inteligencije. Jer on nije ušao tu pre 9 mjeseci, on je ušao pre koliko, 10 dana. Ne znam ni dalje, prošlo mjesec dana. To je koliko učesnika imamo tu od septembra prošle godine i dalje ih nema nigde. Šunju se po ćoškovima, idu jedu, idu u WC, pušu, ništa se mi dešava. On dečko za 25 dana. Kaže, nešto komentarišu ljudi koji često dolaze ovde, ne bi se snašao, ja nisam takav, ja nisam ovakav. Kao uvijek se nešto misle, zeli tu može bući, ne znam kakav. Eto, Stanislav uopšte nije kao šar, nije ni žustar, nije ni brz, nije ni agresivan, nije ni afektivan. Sve je suprotno od onoga što ljudi misle se očekuje za ulazak u elitu. Če Stanislav je istmiren i kulturan i fin i odmeren. Evo, već ima kadar, što znači da elita ne izvlači iz ljudi najbolji ili najgore. Ljudi sami sebi izvuku svojim ponašanjem ili svojom nesigurnošću. Znači, kakav si bazično, tako ćeš da budeš i tamo. Ja to pokušavam, Stefane, svima da objasnim, ali svima nek si rekao. Neću da idem tamo, reality od njih pravi, izvuče najgore. To je reality, kažeš, nije tačno. Evo, kako stane se živi primjer. Sedi dečko ovako u maseri, pored njega, mislim, baš neko večer, usako. Mrtav, hladan, dve rečenice i Mila nešto ustala i sad malo od šminke. Ne vidim. Prokomentari se vratio sam. Ima smiran svi tu, ne može se promeniti. Tako, ne može niko iz vas ništa da izvuče ono što vi već nemate. To je nemoguće. Što bi rekla Ruška Jakić, ne možeš prestati biti ono što jesi, ti postati ono što nisi. Ono što nisi. Ova je zlatna. Idemo mi odmah na naslove, pa ćemo sve ove teme i kroz naslove negde da komentarišom. Jel može? Idemo na prvi naslov. Kaže, nije joj sve jedno. Miona stigla u izolaciju i zatekla Maju i Stanislava na BIP. Evo kako je reagovala. Znači, imamo situaciju da su Maja i Stanislav, pošto je Maja prešla kod Stanislava u izolaciju, samo su spavali jedno pored drugo. Dobro, tak i ljubili su se, nemoj tako da me gledaš, nije se ništa desilo konkretno. Sad sam ja vidio, tako da sam mogu gledati. Dobro. Ali Miona je ušla i sad jeste malo nezahvalna situacija. To je njen bivši momak. Kim je ona živala par meseci, 9 meseci, čini mi se, u Hrvatskoj. Zabavljali su se godinu i po dana. I sada ulaziš nekako tvoj bivši sa novom devojkom. A njegova nova devojka je njena, pa hajde da kažemo, neprijateljica. Njih dve su od treće sezone na ratnoj nosi. Kako komentarišite? Nemoj sad Stefana prvo da gledaš. Ne. Ajde, ovaj naslov prvo ti tako. Ja bih samo rekao da se ovaj Hrvatska mnogo bolje kotira u našem realitu zbog primariš Filip Car isto, pa u smislu parova. Tako da ima predispozicije svakako. A Hrvatska je devica u horoskopu, a zadruga uvek počinje u septembru kad je ovaj period device. Nemoj da mi olakšavaš tako i upusti da on sad kaže nešto. Ne, ovo je uvertira u simbolici device. Pa nema šta, Maja, iznali su jednom drugom šta misle i prema tome priznali su emocije, osjećanja i nadam se da će to ići u pravom toku. Nema tu šta, Maja je otvorno rekla da se on njoj sviđa i ona je rekao, uči se, zastiva se na zdravim nogama. Maja je rekla neće ući u vezu dok ne raščisti u sebi u glavi šta je imala prema kome, nebitno. On je ušao i ja se rekao, ja sa Mionom nemam ništa, prema tome to su zdrave noge, niti je. Miona je ušla, Ša je bio još uvijek u braku, Jan je ušao, on su još u braku, prema tome Maja je trenutno na zdravim nogama. Znači što se prekidamo, se meni čini, ili Ša i Miona, da li njihova veza traje duže od njegovog braka sa Vanjom? Ovo je interesantno pitanje. Da, njihova veza čini mi se da traje malo duže nego brak sa bivšom suprugom. Jer je brak i bio u toku pauze između dva realitija, to je oko 2 meseca. 2-3 meseca je trajalo. A oni su veze. A šta je ušao nedelju dve? Nije na startu ušao ove godine, tako? Nije, da, nije. Pa dobro, će stvarno mu trajala duže od braka. Tako doći, pa, u svakom slučaju, to je bilo brzo i ispostavilo se u njegovom slučaju da je i kuso. Još si ti mene pozvala u emisiju letos i pitala si me, bila si sa Anom Radulović, tako kad sam ušao u sredu, kad smo puštali spotove, kad je Ša se oženio, ja kažem Ša u godini karme, nadam se, ironično će da mu potrebe, pošto u karmi sve što se započne tu se i završi. Ali sam neko je dobar dečko, pa mu želim sve najbolje, jer sam bio fin i kulturan. Znaš da sam rekao da je u godini četvorke i da tu prosto nema nekad leba u toga. Tvoje prognoze su precizne. Ja ih se jako plašim. Zato te i ne zovem često za prognoze, zovem te ovako.
Ješ ugojen četvorku dati na brzinu. Četvorka traži mudro sazrevanje, disciplinu, red, rad, odgovornost, vreme. Ne, ono, dva meseca preko TikToka, a on je žešovan. Sve što njemu sve što je brzo, to je kuz. I tu ne, viš, njemu se jedan ispati reality, jer tu je vreme, tu je ta dugotrajnost. Tamo gde, kako bih rekao, doloži dosta energije ili puno vremena i truda, to se mu isplati. Njemu se očekivano samo isplati reality, jer tu je na 6 godina. Ali dobro, Stefane, evo, ti si i psiholog, između ostalog, sem što se baviš i numerologijom i astrologijom. Ša nema neke, ne znam, ni u 20. godinama. Ša ima, čini mi se, 43 ili 44. On je 82. 80. godine, 80. godine, 84. On zaista ima te njegove ispade sa ljubomorom, nesigurnošću, posesivnošću. Ali opet je on na putu ka sazrevanju. Iz kog ugla? On je pre 12, 13, 14 godina bio na farmi. Je li tako? Kad je bila Vesna Rivas. Da, da, da. Znači to je imao tome 10 godina i više. Više. On tad nije imao, a on je tad imao recimo 27, 8, 9, 30, on je imao 30 godina. Dobro. Evo sad ovdje 30-godišnjaci i 20-godišnjaci imaju ozbiljnije veze i u vezama su i sve su priče na kontu emocije, odnosno veze, a on tada pre 15 godina, kad je imao 30 ili ti 29 godina, je imao popularnost na kontu svađe je majke Vesni Rivas i bio je poznat isključio po pljuvanju i najgorim mogućim uvredama. Znači, on tek taj bio infantilan. Tako da su ovo sad njegove 30. godine. On sad ipak ulazi u te neke emotivne veze. Čovjek kad klijent uđe u jednu ozbiljnu emotivnu vezu, znači on negde sazreva. Tako da on samo na putu sazrevanja. Ja njega razumijem i meni je ono okej. On malo kad se istrese i kad se mi ona skloni, i on kad je sa Markom, sa Đedovićem tamo, oni puši oni, kako se zove, on je skroz normalan, ima momente kad je miran, kad je okej, kad je, znaš, samo ta vatra kad to plan u njemu, to ne izgubi žice, to je u njemu ta karmička udica, on se upeca na to, pecatka i odmah gotovo, tu je haos. Ali evo, ja ću vas opet pitati, Maja se smuvala sa Stanislavom, uživaju na žurci, ljubakaju se, Ša i dalje ima nemire. Znači, prosto vidi se da mi ona ne može da uživa, ne znam, u pesmi, da se druži sa drugaricama koje tamo priju, on večito ima nemire. Neke komentare. Zato što je Stanislav vrlo isključiv prema osjećanjima prema Mioni. On ne želi ništa od Mione i rekao je, mene zanima Mione, automatski to Maji signal da njega Miona uopšte ne... U ovoj situaciji Maja nema suparnicu. A iz ugla Ša ima suparnika jer je to sve sveže i tu sad kreće prlja veš šta je bilo. Jesi varao me, nisi varao, je bio kačket od neke druge iz realite, ali ja sam i ona iz zadruge. Znaš, tu ima dosta peckanja i Ša to ne može da pusti jer ipak i to je drugačiji ugao. A iz ugla Maje mi ona je nebitno u potpunosti. Idemo odmah idući naslov, pa ćemo nastaviti sa komentarisanjem da vidimo šta je tu još bilo aktuelno. Stalno me sramotiš i ponižavaš. Milica pokazala dozu ljubomore, napala Terzu i ako kaže da je ne zanima, pa mu zapretila ako nećeš da ti presedne, pa tri tačkice. Imali smo Terzu koji je pre neki dan priznao Milici sve svoje afere koje ima u beloj kući, njoj nimalo nije bilo pravo, a ni prijatno zbog toga. I eto, nekako imao je aferu sa TikTokerkom. Ali prešao preko svega. Čovjek bi pomislio da možda i hoće nešto ozbiljno sa njom, međutim, za crno-belim stolom, svašta je rekao i TikTokerki, nekako opet, kad mislimo da je definitivno kraj između ovo dvoje mladih ljudi, oni nas demantuju, iznenade i nekako povezani su. Zatvoren prostor, to je to. Zatvoren prostor, pa čak i od najnebitnijih ljudi napravi da budu koliko toliko bitni bar tih par minuta. Oni su lično, meni kao gledalcu, sad ne pričam iz ugla numerologa ili psihologa, iz ugla gledalca kad upalim elitu, oni su meni tako nam bezličan par i oni tako jedino zajedno mogu da se nekako drže da bi došli do finala. Ljubav do rampe. Šta ti kažeš, Taki? Pa mnogi su tu ušli i u veze, ne bili što duže opstali. Da, naš karakter, no... Ne izdvaju se ni po čemu, ni po oblačenju, ni po priči, ni po verbalizaciji nekoj, ni po inteligenciji, ni po duhovitosti, ni po vrednoći. Znaš, ni u ovom momentu mi nisu zapravi za oko sam kad ih Milan podigne i šta ti misliš o njoj, šta ona je rekla. Znači, bukno to je jedna vrsta usiljenog intervjua kad morate pita šta ti misliš, a zašto to misliš, a zašto si to... Znači, ne možeš čak ni da imaš neko svoje izlaganje, nego kažeš dve reči, ona Milan mora izaći iz sebe keštima reči, ne bi li ti dobila
tih 26 sekundi na televiziji. Pa to su ljudi koji su godinama gledali, jer to su reality fanovi već. To kažem, ne sam kao gledalac, oni mi bezlični. Oni misle da te ljubavne priče prolaze da radi opstanka, ali na kraju tolike tuče, tolike netrpeljivosti, sve će to develo da ih košta kad budu videli konto napolju, kad budu izašli. Onda će ih stići gorko kajanje. Dobro. Gorko kajanje. Idemo na idući naslov odmah da vidimo šta se još dešavalo. Kaže, izvrnula odabrane naopačke, Anita pobacala igračke i posteljinu, kuka i plače na sav glas, Ranković i dalje odlučan da raskida sa njom. Problemi, nemiri u raju. Se nje, od prošle godine, Anita. E, tako je bila. Prošle godine ponovo se... On je da čeka se nje reši, on je karakterno skroz suprotan, odnosno diametralno suprotan njoj. On je vrlo tih, vrlo smiren, on je bez energije. On je samo vizualno lep dečko, jer je zgodan i lepolik, ali ovako je sve drugo mu je minus, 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 minus. A, kako se beše zove, stavi mozak? Anita. Anita je opet infantilna, nezrela. On ima to infantilno ponašanje u kombinaciji sa manipulativnim ponašanjem. Dobro. Znači, te malo manipulacija, onda posle mrtva hladna, više to ne zanima. Onda pređe opet, bima se pomiri, to je sve dečije. On čku vrtiću. Hoću, neću je, sad više neću, ono smo da se nadurim. Ovo je meni rang, čak ni srednja škola, osnovna škola. Na silu, sve na silu hoće, to je, ja mislim, pačija škola, što kaže Maja. Ima li ova veza po tebi perspektivu? Ne, Anita je ovde. Što bi rekla Ana Nikolić, ubila sam perspektivu. Nema to glasli. Anđe je dečko koji drži beogradske klubove, koji non stop izlazi. Pa da, sam mislim da su karakterno su... Da, da, super divno, različno, nema tog posla ništa. A kako komentarišaš Anitinu ljubomoru? Da li Anđelo negde može tako i da pređe preko toga? On je to naučila. Ili da se navikne na to, ili da negde obuzda tu ljubomoru kod nje? Anita je svesna da su oni sad prva tema, oni ne zovu ljubav, nego prva tema u kući, i oni sad na silu, uz pomoć Miće i Đedovića, koji ih podržavaju, oni hoće misliti da izađe do kraja, ali narod se vidi i to tamo neće moći da prođe tek tako lako. Ovo mora se desi, ne zaboravimo da pre 3 mjeseca, 4, 5, pre 6 mjeseci kad su se razvele Jovana i Anita, da Anita je bila najomraženija ličnost u gradu, u državi, u kući. Da, da, da. Znači, prosto... A znaš kako se sve to jako brzo okrene? Pa normalno. To je meni jedino logično i normalno da ona sad pokušava da održe tu vezu, jer ta veza je nju spasila. Jer ona zna koliko je bila omražena i koliko su svi bili na strani Jovane kad su bila uključenja drugih učesnika. Ali to se ne zaboravilo tako lako, to će jednostavno da se poteže u kući. Tako da mora se držati toga jer ona zahvaljujući prethodnoj vezi ušla ponovo i ona shvata da ona mora da bude veze. Ovo je kod njeh sve projekat. Samo što ona nije dorasla tom projektu. Ali ona kaže da je pukla, da je ona već na par zabava primetila kako on flertuje sa drugim devojkama. Njemu to normalno, njemu to prirodno, on to nesvesno radi. On to nesvesno radi, a ona je bila pokušala... Misliš da nije onako umislila, nego da on to na nesvesnom nivou flertovao? Pa nesvesno, mislim, ja sam njega često uviđao u klubu, on je dečko zaista uvijek fin i kad, znaš, sad flertovanje, ona kaže, kada je neko infarkt, neko nezreo, ona će svaki njegov pogled ili osmeh da protumači, eto, znaš, to su deče fore. Ili je to nesigurnost možda? Infantil, rekao sam da je infantil, više puta nezrela. Jasno. Dobro, idemo odmah na idući naslov da vidimo šta je još bilo aktuelno. Ni ova žurka ne prolazi bez svađe. Bebica našao Teodoru da gleda u Gačića, a na njeno pitanje zašto je sa njom, on hladno odgovara. Jer sam kreten. E sada, vi ste muškarci, da li vam se dešavalo, da li je ovo izgovor, da li je ovo realna situacija? Primetite nešto kod partnerki, ali i dalje ste sa njom. Pita vas, pa što si sa mnom kad mi zameraš to, kad misliš da gledam u Peru, Miku i Žiku, a vi kažete zato što sam kreten. Ja bi ovo komentarisao subjektivno, ni u ovom subjektivizmu nema objektivnosti, jer ja sam Teodoru upoznao na Tajlandu. To znam. Ja sam rekao ću u zadrugu, on nije znala šta je Lite, šta je zadrugu. Ne da nije znala, nego nije verovala i stvarno se to sve izdešavalo. Tako da, šta god da uradi, ja podržam.
Čekaj, tako je li ovo tvoja bivša devojka? Ili nije? Šta je? Šta ste na kraju dana? Mi smo nekada dobri prijatelji. Poslao sam Teodori i tortu za rođendan. Teodori, ja ne mogu da o bebaci. Beba je tamo moj najbolji prijatelj. Teodora je moja dobra prijateljica iz spoljnog sveta. Tako da ne bi ja ovo da komentariš. Mi bi subjektivni, da. Ne ono subjektivizmu, nema objektiva. Da ne bi pogrešila u citiranju tebe, šta si ti ono beše rekao kad se ona tek smuvala sa bebicom? Meni je drago kad je moja devojka srećna. Ma ne može, ona meni bude devojka, sam 30 godina starije nje. Nego izvuku iz konteksta ovo tamo posle. Ja o njoj sve najlepše imam da kažem uvek. Znači, tamo vam posla, tako? Tamo vam posla, ne, ne. Dobro. Ja se ograđujem od toga. Dobro, tako i verovat ću ti na reč. Idemo mi na idući naslov. Ovo nema ni na filmu. Ša skočio iz kreveta i doleteo do izolacije kako bi proverio šta mi ona radi pored Stanislava i Maje. Eto, toliko o tome. Znači, on i pored toga što zna da su se Stanislav i Maja spanđali, on dolazi, pap, pravac u izolaciju i izloči mi ono iz izolacije. Može tako. Ne znam ni šta reći. Jednostavno, ja mislim da Ša vrlo dobro zna šta radi. On je godinama u realitiju i on neće tek tako da ispusti ovu kartu iz ruke. On zna da se vrti priča oko njega i on i na sve i nešto što je tako, on više to i folira. Kao napustit će realiti na kakvorimu kapi, on neće nigde da ode. Gde će da ostaje mi on? Prema tome on mnogo toga i folira, jer vrlo zna ovaj projekat kako funkcioniše i mislim da... On zna kad se kamera okrene. Da, pa to svi znaju, to su ljudi koji su... On kaže da je on Ronaldo na ovom terenu. Da, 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 pa više puta kod Darka Tanasijevića je rekao, ja sam tata ove igrice, tako da mi postoji sumnje u nekim... Kaže, znam kako ove pločice ovde dišu. E, pa je baš zbog toga. Tako kaže. Tako da... Mislim da je to više i zbog priče malo sa Mijanovim i ona isto zna, vrlo je upućena kako ovo funkcioniš. A koliko bi njemu tako i bilo teže da se Maja i Stanislav nisu smuvali, a da su Stanislav i Mijona u izolaciji? Pa vidno su se smuvali pa je ponovo otišao u izolaciju. Ali da li bi mu bilo puta pet teže da se to nije dogodilo? Pa ja bi sad ubacio, da sam na mjestu velikog šefa ubacio bi Vanju. Jel' tako? Da, sad ja napravio taj potez, pa kad je bal neke maskembal. Ali tako je, moram da te pitam, i Maja i Stanislav su imali simpatije jedno prema drugom, ali i Maja je rešila da spusti ručnu upravo kada je čula da Mijona i Stanislav ulaze u izolaciju. Da li je ona osetila nešto kao i Šapa, rekao, ajde bolje da ja sad, što je sigurno uđem u vezu, dopada mi se dečko, nego da... Pustim pa da se desi nešto drugačije. Mi, ljudi koji su izašli, meni su rekli neke stvari tamo kako se desi. Mi koji nismo bili u zadruzi, u eliti, mi ne znamo kako to funkcioniše, taj osjećaj i sve između njih, šta se desi. Tako da je tu bila Maja mnogo vremena i provodila s njim, tako da su je već noćima kako razgovarali tamo i videli da jedno jesu za drugo. Ne bi se Maja tek tako prepustila i ušla iz ipak je Maja iskusan reality igrač. Meni se čini da je veća emocija između Maje i Stanislava nego između Vanje i Ša koja je bila. Interesantno. Pošto Ša kaže da je Vanja bila na TikTok, mislim... Dobro, nećemo sad o njoj, ne zanimaju nas apsolutno ljudi koji nemaju... Pa prema paralelu odnos, pa mislim svi su oni provlače. Nikakve veze s našim realitijem u ovom trenutku. Ali moram da pitam za situaciju kada Aneli komentariše Maju i pitala je zašto baš Stanislava, ne Uroš Rajačić. A, to je njena životna želja bila da upeca Stanislava. Ona pored Janjuša nema šta da traži napolje. Tako ti misliš da je ona Janjuševa ljubomora zašto nosiš od jedan put kaput opravdana ili... Da. Ona je bacila oko na Stanislava kako je ušao. Počela jer ona zna pored Janjuša da je ona reality njegova priča. To je njena priča. Čim je, jer ona je mislila kad ova izaće da će tu odmah da smuva tog Stanislava dečka. Pošto je ona i muća napolju, videla je Rolex. Na koga sad misliš? Aneli, prema... Da. Stefovom malo. Vidi se, da, i kako se oblačila. Da, isto se oblačila. A Janjuš je to primetilo vrlo dobro i onda su počeli tu konflikti. Ali pošto je ovo MMA borac, Janjuš tu ne sve mnogo da peta, da ne bi... A možda je samo pristrasna i ne gleda ga možda na taj način, s obzirom da je jako bliska sa Mijonom, a sa Majom je u neprijateljskim odnosima. Možda se nervira zbog Mijone. Ma, pusti to, mi znamo njenu prošlost. Prijateljice su. Da, onda one su devojke na poziv. Znaš kako to ide. Tako i šta sad to znači, one su devojke na poziv? Pa znači, baš ovde je bio bivši zadrugar, Požgaj, kako se zove, kako se zove, gospod Požgaj bio, da, okrene telefonom i oni dođu u Beograd, dajmo u shopping. Ljude koji su... Sve što mi čujemo
ste diskvalifikovali. I pričamo, mi sve to vidimo na portalima, na televiziji Pink i na portalu Pink RS. Prema tome mi ništa nismo izmislili. Mi te ljude ne poznajemo, niti tvrdimo. Sve što ja pričam, ja sam to video na TV-u. To postoji na portalima, evo u novinama. Prema tome ja te ljude uopšte ne poznajem, nikada je prošao pored njih. Kako komentarišeš izjavu Aneline majke, gostovala upravo u ovom studiju, koja je rekla da Maja nije platila neku svoju garderobu? Maja nije platila, pa vrlo dobro se zna u gradu koja su takve i Maja. Maja je neobučenija devojka, pa evo, mogu ljudi da potvrdi, i brendirana i sve. Sve svoje plaća. Evo, prvi put je našla dečka kome ona neće da plati kafu. Kafu, da je to sve. Svi mi znamo i koliko taki uvek ima u džepu. Da, rekla za neke butike da je ostala butica. Da, pa znate koji butici stoji iza Maje, Magnum i ovo sve, Maja nosi sve brendirano. Za neke bunde, čini mi se, ali... Pa ja sam bio kada je ušla da kupi jednu bundu, iznala 6. Ja je lično izbrio 6.000 eura. Ja lično i šlogirao sam se kad sam napunio pun GP bundi. Taki. Ono što je super, da bi se zvone, neće završiti u jezeru. Da, ali važno da oni vode Majin život, to su Majini fanovi koji prate Maju godinama preko realite. Ja nikad nisam ni čuo za te ljude ko su i šta su. A Maju mi znamo od 2019. godine, već šesta sezona. Prema tome, u Maji se sve zna. Sad možda izmisliš da li je Maja bila plava ili crna. To je već... Jasno. Imam mnogo pitanja za tebe, ali idemo mi na prvi highlight. U njemu su Anita i Anđelo i na reklame, pa se vraćamo u studio. Trebaš od ljubomora, treba da pričaš sa nekim. Trebaš da prestaneš da je i staro i mlado i srednje. Ne, ti treba lepo da odeš kad izneš odavde i da popričaš sa nekim terapeutom i da pitaš u čemu je problem s mojom ljubomorom. Pričaš šta hoćeš. Ja mogu sad i njoj da kažem da idem šta vidim šta gledaš, u čemu je problem šta gledaš, pa nek me izbaci odavde. A tebe treba da izbace iz univerzuma, treba da ti izbace zašto ne znaš da se ponašaš. Da bi ti je volila da mene izbaci pa da ti radiš. Ne odavde, rekao sam ti iz univerzuma, ti ne znaš da se ponašaš, devojko. Ti si bezobrazna, ti si bahata i kroz život ne možeš tako da ideš. Ti ne možeš da imaš devojko. Ne možeš da ideš kroz život. Ja možeš da imaš devojko. Da. To je tvoj problem. Da. To je tvoj problem što bi ide na dve noge. Dobro. Ti si mirna, ti se udeješ posle 3 meseca. Pa? Pa, šta ti radi u tvojim vezama? Svojim vezama. Pitam ti šta si, jesam ti rekla da mi ne spominješ? Bo. Pa dobro. Evo, gleda u radnicu koja radi ovdje. Hoćeš da pričam ime? Hoćeš da kažem? Hoćeš da kažem? Prestani da se ponašaš tako i da me vučeš za jezik. Ja ti kažem sad. Ja ti kažem sad, prestani da me vučeš za jezik. Jezik ti je kao kod kalaštora neke, znači, ja ne znam. Jezik kalaštora. To možeš da pričaš nekom drugom, meni ne. Ne znam što se ponašaš tako. Pa zato što ti ne poštoješ svoju ideju koju gledaš u druge. Znači, budeš normalna, mirna. Lepioš drugim ženama. Sa drugim ženama. Mirna, normalna da budeš da se ponašaš. Ne, nego flertioš sa drugim ženama. Joj, brate. Flertuješ sa drugim, šta ćeš da reći na polju kuhne? Kako ja flertujem i kako ja muvam, ne bi ti bilo dobro. Pa ja vidim, pa ja nisam glupa, pa to joj radim i ja. Nemaš ti pojma ništa. I ja se tako ponašam kad si slobodan, ti se tako ponašam kad si uvedeš. Ne, znaš ti kako se ja ponašam kad sam ja slobodan, tako da budi mirna. Ne smijem ni da zamislim kako se ponašam kad si slobodan. Pa ne možeš ni da zamisliš. Ne smijem da zamislim. Ne možeš da zamisliš. Pa ne smijem da zamislim. A ko ćeš mi trbači da si ja z***am, bre, si ti normalna, bre. Uzad kažem, aj, čao, bre, mršu,
međutim okrenem se nađem drugu. Okrenem se nađem četiri nove. Gde si pošao? Vidim da se preskuču. Neću da još nije. Daj mi, nešto se ne. Ostavi. Pusti jaknu. Ne ponašaj se tako, ne, pa, ne, ne, ti da evo, neću, ne, ja ti kažem neću da izađeš kroz me. Evo, ja ti kažem neću da izađeš. Ajde da vidimo da ćeš da izađeš. Ti ćeš da mi vučiš. Ja ti kažem ajde da vidimo da ćeš da izađeš. Nisi mi ti kupila ovu jaknu pa je nećeš ni vući. Ma važi bre. Udaletimo bre, mala. Ajde, vrat, završili smo. Šta smo završili? Ti kažem, ti da mi vučeš, da mi ne daš da izađem. Završili smo, ajde. Raskinuli smo. Ajde. Kako da ne? Raskinuo sam. Kako da ne? Raskinuo sam. Kako da ne? Raskinuo sam. Kako da ne? Neću. Pomeri se. Neću. Dobre, ja da te guram, neću. Inače bi te uhvatio lagano i... Ti ćeš da mi određeš da odšli... Neću. Ja neću ti nikome, ne njemu. Završili smo svaku priču. Raskinuo sam s tobom, to da... Ma, možeš ti da mi pobožeš... Isto kao što možda raskineš. Ajde ti još preš goru situaciju, veri. Ma boli me, pravi me. On će da gleda u žurci, da flertuje sa nekima, sa mnom u vezi. Kakvi su muškarci? Ma boli me, muškarci. Ajde. Šta je ne? Ajde, sloni se da se ovdje nas preskuča. Raskinuli smo, rekli smo. Kako da ne? Ajde, veri, te trpim ja. Si normalno. Tako da ne. Šta radi već u... Radi šta hoćeš, bre, teraj su... Materinu se teraj, bre. Sad ću da odem kod njede i kažem. Ajde, bre, idi u pičku materinu, bre. Ti u pičku materinu. A da, ćeš da mi urlaš. Da, ja tebi, jer se tako ponašaš prema meni. Stvarno misliš da mi možemo da budemo zajedno. Jer se tako ponašaš prema meni. Stvarno misliš da mi možemo zajedno. Šta ti meni radiš iza leđa? Baci, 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 baci. Pokažeš malo ko si. Pokažeš malo ko si, ajde. Pokažeš malo tu tvoju drugu stranu. Ti mene vređaš i ponižaš konstantno. Dobro, nemoj da budeš sa mnom ako te vređam i ponižam. Ali ja neću. Ti već možeš to tako kako ti hoćeš. Naravno da mogu. Pa kako da ne? Jok, ti ćeš da me odrežiš, ali ću raskinuti s toga. Kako da ne? Kako da ne? Naravno da hoću. Kako da ne? Ja ti kažem, sam ti kažem da vršam. Ja ti kažem kako da ne? Prošli put sam ti prešao, rekao sam da si smir, mislio sam, stvarno sam mislio, vrate, da si u pozonu, ok, neću ga smarati za gluposti. To nisu gluposti, vidim kako flertuješ sa ženom, iza mojih leđa, to nisu gluposti, ovdje ne radiš ništa, tamo radiš, vidim svakog utorka, nisam budala. Ne, nisam budala, vidim te šta radiš iza mojih leđa, praviš bolestnicu od mene, vidim te šta radiš. Da. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci, ja ne znam šta vi momci radite. Razmenjujete neke sličice. Nije smo nigde ni očiš, tu smo mi sve vreme. Imate neke duplikate možda? Ne, ja sve to prebačeno na USB. Ja nisam taki mi objasnio da on kiropraktičar privatno. Da. Za žene. Da vi znate šta se dešava u studiju kada su pregledi, ova emisija bi izgorela, ali nažalost sve što se najbolje dešava, dešava se ubacu za vreme reklama. Ubacu tak je u eliti. Tak i u eliti. Šta bi se desilo tak i da si ti u eliti? Pa to je bio haos. Kako haos? Pa vidjela si. Vidio moj drug. Nisam ja ništa videla. Vidio je Stefa. Vidio sam čak i neke... Kaj se kaže za drugarke ili elitarke? Elitarke i za drugarke mnogo. Sad ne znamo kako se u koji termin koristite. Bravo, šta si vidio u Takijevom telefonu sada? Ne, čekaj polako. Pošto mene Takiji voli, poštuje, znaju nam se roditelji. Vidio sam samo jednu osobu koja se drugačije ponaša u karakternu kod Takija, drugačija na televiziji. Zato to je sve što mogu da kažem. Ja nisam gledala Takijev telefon, ali... Znači, samo da reality nije izvuko. Ti si gledala da bi meni prenao. Nije izvuko sve od njih. Nije izvuko sve. Ni 30%. To što je Takij izvuko, to je... To sam ja izvuko. To je li te još nije izvukla. Čekaj, bila je jedna što je rekla da ne poznaje najbolje Takija, a ti si se uverio u telefonu da ga baš dobro poznaje. Uopšte se ne smo pričali o to. Ne pričamo o Takiju. Isto privatno i na televiziji. Znači da prosto nisu, znaš kad kažu budi ono što jesi, ja sam ono što jesam privatno, ja sam to i na televiziji, uopšte nije. Znači, samo se je to karakterno, ono je prosto spoljašnji faktor, eto. Takvi spoljašnji faktor, a tamo neki unutrašnji faktor. Mnoge su tako prošle kroz reality i prošle i preprose, a u stvari su sasvim nešto drugo. Dragi gledovci, mi idemo sad direkt na drugi highlight, u njemu su Teodore i Bebica, a ja ću da pustim Stefana i dalje da gleda u Takijev telefon, pa da mi prenosi informacije, pa ću onda ja vama neki mali delić kad se opet vratimo nazad. Idemo na drugi highlight.
gledalo. Sad ja treba da slušam. Ja se ogledam. Ja ne stojim u VSE-u i otvaram vrata. Ispiraš veš u VSE-u kad je kad ti povraćaš muzeče? Pa nešto mi ne zvala, ja sam bez muzeče. Nemoj da lažeš, brate. Ti hoćeš to, šta, ne zvala? Ne, neću, nego nemoj da lažeš, brate. Ne razumijem ti, druga. Ne, šta hoću? Da se svađaš sa mnom nešto. Neću da se svađam s tobom, nego lažeš što povraćaš, brate. Pa šta hoćeš, da ti kažem što povraćaš? Što povraćaš? Boli me k*** što povraćaš. Boli te k***. Tako je, da znaš. Sve ćeš da odeš. Da, idem da legnem da spavam. Nemoj da se ogledaš u kao. Ne, nego se ti tripuješ, brate, istraumiran si. Praviš majmun od mene, ja ostavi otvorena vrata. Prvo, ja vrata nisam ostavio otvorena. Drugo, ja dok sam se kupao, Anđela bilo to je rekao, zatvori vrata dok sam se kupao. Treće, izašao sam da se brijem. Onda se povuče stolica i zatvori vrata. Treće, izašao sam da se brijem, niti sam video kad je Anđela... Nebitno, što povraćaš? Bitno je. Povraćam zato što vidim šta radiš. Šta radiš? Što se gledaš u ogledalo, drugo. Ja se gledam. On sedi iza tebe i posle će da bude da se gleda. Ja se gledam u ogledalo samo za sebe, brate. Ne interesuje me. Šta ti? Ne zanima me, druže. Nema potrebe da povraćaš. No, naravno da imam, ja osjećao sam potrebu da imam, drugo. Iznervirao sam se, normalno je. Je li to nenormalno? Bez razloga si. Pa to ti misliš, meni je sa razlogom. Bez razloga. Meni je sa razlogom, zato što ja sam svaki put trebala da povraćam kad se ona nabije tu kod tebe. Drugo, jesi ti meni rekao da svako da se rekao drugačije, jesi rekao da? Dobro, i? I? Šta sad ti meni pričaš to? Ali bez razloga. Meni je bez razloga. Ali ja ništa ne radim. Ali ja sam video šta radiš. Šta radim? Kako je moguće da u istom trenutku... Nisam video da gledaš, nego kako je moguće da u istom trenutku gledaš ti u ogledalo i onda? Što on gleda? Otkud ja znam gde on gleda? Što ti gledaš onda? Gledam u sebe, čoveč. Jesi videla gde sedi? Ne. Ne? Ne. Nemoguće. Nemoguće. Ne. Nemoguće da nisi videla. Nemoguće da nisi videla. Nisam bolesnik. Nisam ja bolesnik, nego ti to meni radiš. Ja ti kažem da nisam. Nemoguće. Pa ja ti to meni radiš. Ti to meni radiš. Nemoguće. Nisam videla. Varno. Tako ti meni kažeš. Nemoguće. Nisam videla. Ali nisam videla. Daj, ne znam. Ti meni kažeš, ne vidim. Kako bez veze. Nisam videla, tako bez veze, ali bez razloga mi nabiješ. Ne znam koji ti si. Više ne piješ, da znaš. Što ne pijem? Jel ti hoćeš da piješ? Ja idem da spavam. Sam ja istripovala ili si ti istripovala? Ja nisam istripovala, ja sam video, druže, ja nisam istripovala. On gleda i ti gledaš u isto vreme. Ja nisam gledala. Kraj. Ja sam gledala od sebe. Ne interesujem. Ne interesujem. Kako mi se obraćaš? Kažem ti, ne interesujem. Kako mi se obraćaš? Ne interesujem. Kako mi se obraćaš? Šta bi bilo da sam ja gledao u gledalo? Šta ti meni dižeš obrvu? Što se tiče rasprave? Ma ne interesujem. Šta ti meni dižeš obrvu ovdje? Ja ti kažem. Šta je problem, druže? Hoćeš da ideš u ruku ili nećeš? Gledala, ogledala sam. Nisam gledala u njega. Ne interesujem. Ne interesujem. Neću pričati više o tome. Ti, druže. Idem. Ajde. Za 5 minuta ću. Neću ja za 5 minuta. Ja hoću da ispušim još jednu cigaru. A ja to možem. A? Dođi ovde. Dođi ovde. Ja neću da dođu. Ja neću da dođu. Ja neću da dođu. Završi mi se. Ostao sam sa svih stara. Moj dečka mene ostavi. Da. Nego neće da bude mental, druže. Da. Ko je mental? Zbog čega? Igrao sam ja. Ja si igrao sam. Kako si igrao sam? Kako? Kako? Šta radim? Tako. Šta radim? Kažu manje, dođi vamo. Ja kažem dođi vamo, devojka ti tu sedi, brate. Što ti shvataš to kao naređenje? Ti si skompleksiran onda. I šta ćeš sad da radiš? Idem da si igram. Sam. Šta radiš ti? Ne nerviraš još, a? Wally!
I vratili smo se nazad, poštovani gledalci. Pre nego što mi pređemo na treći highlight, Taki, da li si dobio neka saznanja o paljenju tvog automobila? Znamo da se Asmin oglašavao i da je rekao da iza toga stoji Sita. Ovde je bila upravo Sitina Janelina majka koja je rekla da je to van svake pameti, da to nema veze sa realnošću i da ti najbolje znaš ko je tebi mogu da upali auto. Ne, ja nemam pojma, ne znam ko je meni zapalio automobil. To vodi policija istragu. U toku istrage ja ne sam nikako dajem izdanja, tako da ja ne znam ko je meni. Asmin je rekao da su oni, ja stvarno niti znam te ljudi, niti poznam gospodina Asmina. Stvarno ne znam. Policija će, nadam se, da izađe na kraj, da pronađe preko tih već njihovih metoda i da ispita ko je to uradio. Ali dobro, to su takve ozbiljne optužbe, da li ti to uopšte deluje realno? Pa, i mene, da li je realno, ja sam ostao bez dva automobila, tako da ni malo mi nije prijetno i danas danje. Kako to ide među porodicama? Da li vi spremate neke tužbe i za njih? Pošto znamo da ćete vi dobiti neke tužbe. Čekaj, pre toga pitam da li Taki priprema kontra paljevinu? Ne, mi se ne bavimo takvim stvarima. Stefane, uzbilji se, molim te. Ivan Marinković... Pazi, ne, vatrin znak. Moja pitanja su ozbiljna i ovo je ozbiljna tema. Ivan Marinković je, ja mislim da je kod tebe u emisiji, pre nego što je ušao u Elitu, rekao u ovoj emisiji, u ovoj kući, na redu, da je Aneli i njena sestra zapalili se neku devojcu u Sarajevo džipu. Ja to nemam pojma. Zato nju zovu tamo piromanu. Jer ja stvarno to ne znam. Ja sam to čuo sve ovde od Ivana Marinkovića šta on izjavio. Ja stvarno te ljude, niti Aneli, niti sestru, niti Situ, ja nikoga od tih ljudi ne znam. A Majin advokat je bio na odmoru i juče je došao, tako da me danas kontaktirao. Fanovi, ne fanovi, Majini prijatelji skupljaju sve te koliko šta treba i oni su poslali njemu, tako da je, ja mislim, gospodin Aca Knežić ponao krivične prijave protiv, jer je Maja insistirala da, pošto je ona njoj pretila smrću, da je strpa u crni džak, to su ozbiljne optuže, ovo gleda i policija. Ko je pretila? Aneli je rekla Maji da će strpa u crni džak. Aneli koja se zbuni za sobom kad priča. Da, da je baš ta, spreti Maji, jer znamo da je ona iz Krimogene, znamo kofer, šta se sve to dešavalo. A dobro, oni u afektu jedni drugima zaista sve i svašta. Ne znam ja šta se dešava. Ali u afektu ne znam se odbrane pa se zbune kad pričaju to. Da opali u kontri da kaže sve i svašta. Nisam školovana kako ona kaže to, ali meni gori auto. Prema tome, mene to ne zanima uopšte ko je šta mislio, to ne dokaže tamo gde treba. Ja nisam tužibaba, ja nikoga neću da tužim. Maja je potpisala 30 ovlašćenja, blanko njenom advokatu. Čekaj, 30 tužbi? Ne, 30 blanko. 30 blanko izjave. I zbog stana, i zbog sve, da je Maja uzela stana, tamo je. Prema čovjek samo radi svoj posao, ja nikoga neću da tužim. Čovjek gde vidi da ima prostora, on će da tuži ovog malog što Maju štipka za pozadinu, za pretprsje. Uroša, tako da neka, vidi šta će da radi. E kad smo kod malog Uroša, on je rekao da se Maja apsolutno nije promenila i da će onda izvuče, zapravo da je skine masku i da izvuče staru Maju na površinu. On će da izvuče staru Maju koja je 6 godina, on ne zna da pređe pešački prelaz. On koji je zaljubjen u Janjuša i zaljubjen u Maju. Voli kupusa, voli i mesa. On se još nije opredelio šta je. Da, pusti me. Stvarno tako misliš? Pa ja sve što mislim, ja kažem ja. Da, kako bi ljubio se s Majom usta, sa nekom devojkom se ljubio na TikToku, a tamo poludeo za Janjuša. Masira mu noge, ljubi ga, pipa ga po genitalijima, ovo ono. Mi se to vidimo na TV-u. Mi smo mi ćorali. Jo, dragi gledalci, idemo mi odmah na treći highlight. U njemu su Maja i Stanislav. Moj zetko. Evo, kaže Taki, moj zetko. Opet, Maja. Ali neko si imao problem, koji je imao problem? Ti. Ali oni mene zanimaju, znači ovdje se došao, pa ne bi se ovdje da me zanimao. Ja, ti za ušu, ja znao što mene zanima. Šta te zanima? Pa ti. Majke moje. Kako to niti rekao? To mi se dođem, ono, ja došao, e, sviđa mi se Maja. A Maja, ono, arogantna od jeba. Nisam ja arogantna. A prvo ga sam, evo. Ovo ga si, ja se. Majo, ne možete dobiti. Evo spavamo u izolaciji. A
Ja vas pravim. Ma kako? To ti je dana za nju. Mene ti zanima. Mene ona zanima, znači 0%. Ne zanima me. Znam ti bilo. This so that you can get up and hug and kiss. Come here, baby. Yeah. You sexy motherfucker. Come here, baby. You sexy motherfucker. We need to talk about things. Tell me what you do. Tell me what you eat. I might cook for you. See, really don't matter, 'cause it's all about me and you. Ain't no one else around. I'm even with the blind from the gag and bad. I don't mind. See, this ain't about sex. It's all about love. Being in charge of this life and the next. Why all the cosmic talk? I just want you smarter than I'll ever be when we take that walk. Come here, baby. Vratili smo se nazad. Taki, šta kažeš, znači budući zet? Pa, lepo je vidjeti ovako, kad su tvoji mali srećni, zaljubljeni. Mm-hmm. Šta da kažem, ako je moje dete srećno, ja sam joj sretniji. I prema tome, nek ljubav, ja glasam za ljubav. Za sada ti se a dopada u samom startu? A podrška roditelja je najbitnija u životu, mm-hmm, za sve. Pa naravno, od uvek bila. Da, ne samo bolje da nego da gledamo tuče, svađe, mm-hmm, ono, šta sam sve preživio ovdje po studijima, ne znam, izađem na vrat. Ovo je lepo vidjeti, lepo pleš, lepo što... To što je ljudski mladi ljudi u svakom slučaju. Viš da možeš da imaš kadar i da se ne kolješ i ne kidaš ni sa kim. Pa dobro, može da se kadar ima na razne načine, pa kako tek je početak, da ne pričamo mnogo, lepo, vidjet ćemo kako će da potrebi budući. Dobro, pratit ćemo u svakom slučaju situaciju, ali neko ko definitivno prati sve što se dešava u eliti jesu naši gledaoci i kako meni režija javlja, neko je već na vezi sa nama. Dobroveče, ko je sa nama? Dobroveče. Dobroveče. Ovdje je Vesna. Da pozdravim prvo tebe, Anastazija. Hvala puno. Pozdrav za vas. A onda i majinog tatu, Takija. Mm-hmm. I ovo dečka Stefana, baš imaš lepo društvo i baš lepe priloge i sve je okej. Okay. E, hvala pozdrav puno. Vesna, moram da vas pitam, jeste li se vi juče uključivali? Ne, jesam... Kako je počelo, ovo je meni treći put i to sve kod tebe, Anastazija. Da, čini mi se da bila ste vi... Bila juče jedna Vesna, da, nije to, nisam to ja. A niste to vi, pošto je bila juče jedna Vesna, imate jako sličan glas koja je hvalila Maju, pa rekao da niste to vi. Ja nisam hvalio Maju, ali nisam ja. Eto, onda slobodno imaju izvolite. Imaju oni sigurno gore broj telefona moji koji mogu da vide ove dene, nisam bila, pa mislim, znam da mi veruješ. Naravno, apsolutno. Tu je Taki, majin tata, čuli ste i sami, tako podržava je vezu. Eto, da li možda imate neko pitanje za njega? Tako da, kako da ne. Hoću da pohvalim. Malo je uopšte i u svetu i kod nas, da kažem, u našoj Srbiji, takih roditelja kao što je majin tata. Jako, jako malo roditelja brine, pa i ti, Ana, sad imaš predivnog oca Kobru, koga ja poznajem, koga ti uvijek spominjem, jako ti znam, mislim, mama ti nije tu, ali sve jedno. Hvala, to su hvala roditelji puno koji brinu o svoje deci, o njihovom vaspitanju, a sad njegov privatan život, koji svači privatan život je, to je privatno. Mhm, mhm.
Šta vi mislite, Vesno, šta će se ovde dešavati? Da li će Maja i Stanislav opstati? Šta će se dešavati sa Stanislavom i Mijonom? Da li će doći do tog famoznog razgovora? Da li će taj razgovor bilo šta promeniti? Da li je negde Ša malo u boljoj i lakšoj poziciji sada kada je video da je Maja uplovila u romansu sa Stanislavom? Pa ovako, kako Maja će biti, pošto je Stanislav miran dečko koliko mislim, mi ga jako malo pozivamo, ja ga pripodno malo da vidim na televiziji, i kako se zove, kao i u braku, znaš, šta ti muž i šta žena muž uliva, tako će biti i veza. Tako si Majine pre toga bile veze se tako je ulivali. Car koji je nenormalan, Janus koji je nenormalan. Normalno da će ona biti da bude i nervozna i kako neću. Pored njega nema razloga da bude nervozna, nego samo da bude opuštena. Ako on takav bude, sigurno od Maje, mislim, što bi ona bila nervozna. Prosto od kuće nosi tu mirnoću, pored Takija. Tako da ovde samo ja se nadam da će biti sve u redu. Kako Bog rekao, tako će biti. A da li je Mijoni negde možda krivo zbog ove novonastale veze? Normalno, Mići pogotovo. Mića je sve pravi plan. On je njega, sećam se kad je Stanislav ušao, ja sam mislila da ona njega poznaje. Ja znam da je Mića dosta njih poznaje, on je njega odmah kako je ušao kad se zršao, odmah ga odmah oko njega upav dole. I onda sam shvatila da on njega ušao ne poznaje, nego to je njegova, da mu nametne, da on je teo tako da usvori, da matretira Ša, da se to prolongira sa Mijonom. Mijona, mislim, ko je Mijona, molim te, mislim, ko zna za Mijona, ja Mijonu znam, da, toga se sećam kada je Maja počela s Janošom se zabavlja, Mijona je bila dva meseca, koliko se ja sećam, ko smo sve pratimo od prve zadruge, bila je dva meseca i znam da je Maja ko prijateljici u poverenju, samo ona znala da je ona s Janošom usupala u neku veru, ipak je Janoš bio čovek oženjen. Da, on je tad bio oženjen s njom. Ona je izdala kada je trebala da ispadne, a ispale se jedno, a Marija izgleda, od tada njoj Maja to nikad nije oprostila. I ima pravo. Znači, treba zabiti da budeš ovaj pravi prijatelj. I mislim, ono, ako ne znaš za to, onda nemoj da budeš, mislim. Dobro. Kako komentarišete Janjuša i Aneli ove sezone? Zapravo Janjuša ove sezone, ali kako komentarišete i njih dvoje kao par? Janjuš ko Janjuš, a Aneli mi se uopšte ne dopada. Ona ne zna kud je posla, kud je došla, lepo se kaže, mislim, ja sam čitala na YouTube-u, jeste, ona je sve ono što se priča, pa i Taki neke stvari, tamo se priča da je i Taki poznaje, da je ona dolazila kod Taki iz Sarajeva. Ovo su neke nove informacije, Taki. Tako je, to ja sam u YouTube-u pročitala. Da je došla, da je pokaže Beograd, ona je došla, da ona samo juri koji ima lovu i to se... Gospodjo Vesna, vi ste mi otkriće večeras, Taki, vi to moraš niti govoriš. U YouTube sam ja to pročitala. Pa je li istina ovo? Da, Aneli poznaje da je bila sa Takim. Ja sad ne znam šta da kažem na ovo, Taki ćuti. I ne treba, tako je Taki, samo ćuti. Reći ću kad bude bilo vreme. Tako je. Ana, a što je najbolje sad što Maja to zna. I Maja ima u rukavu. Što kaže, teta ima kecu u rukavu. Čekajmo da tamo kad budu finali. Vrlo će je tati kreći. Neće da tada pusti se Janoša da se peče i dalje svako večer. Mislim, stvarno je ona ga samo sa ti. Mislim, inače ona... Ona je na Maju ljubomorna, mislim, nema razloga zašto na Maju, kada Maja uopšte nikakav, mislim, nju uopšte Janoša ne zanima. Znaš, nego to ona, da bi ostala što dulje, zato se Janoša i uhvatila i vidi se da ona pratila sve realitija. Ja, naprav, mislim, ja kad bi ušla, ja i nisam za realitija, mislim, ja jesam, imam 70 godina, ali kažem da sam i mlađa, ja nisam za takvu vrstu, nisam taka osoba, jednostavno, ne mogu to da kažem.
Svaka čast, gospođa Vesna, na mladolikom glasu. Kažete da imate 70 godina, yes. Stefane, zar ne? Kao da ja izgledam, gospođa Vesna ima 30-ak. Ja izgledam 20 godina, mlade. Ko, mislim, moji ime stari, gde sam radila, pošto sam zdravstveni radnik, ja nikako plastičnu operaciju nisam radila. Ako ništa nema procedure, imam divne prijatelje, lekare koji su estetski hirurzi. Imam to, mislim da više njih se nekolika i kod nas su dolazili da menjaju polove, znaš ono, mm-hmm. Muško-ženske, žensko-muški, tako dalje, nije ni važno. I to najviše dolazi iz Engleske, tada je bilo, ja sam kažem, već 10-12 godina u penziji koliko sam, ali da, puta puno je dolazilo od tih stranih, jer je kod nas to mnogo jeftinije nego li kod njih u Engleskoj, u inostranstvu, jasno, tako da. Je, tako je. Gospođa Vesna, vi glasate, pretpostavljam, za treći highlight, onda za Maju i Stanislava. Tako je, za Mirnoću, a i prije mi se dopada, pošto je Anđelo ušao, on je ušao s namerom u svijet da pobedi. Mislim, to se sad kako sve ide, oni su bili mirni 2 mjeseca, ona ne može, ona je devojka koja, mislim, lepa je, mislim, meni je žao što ona nema upravo to. Ako je tako mogla sa Majom da napravi to vaspitanje koja Maja ima i sad i ume da se sad udrži, pogleda je sinoć koja svađa, mislim, ona, ali se ovaj Anđelo čuti, znači šta je to Dora za nju, mislim, Zekverović iz prve sezone, pa njegova mama i njegov ujak, pa kakve deće dati nju još sa detetom i bez škole i da ne pričam i bez vaspitanja. Mislim, ona ima samo tu lipotu i tu mladost, ništa drugo. Mm-hmm. Ona tek treba da uči, da se vaspita, što lepo je Anđele, stvarno lepo uči dečko. A recite mi, da li je Anitina ljubomora opravdana ili neopravdana? Neopravdana, to samo. Mm-hmm. On ima potrebu, to je to ko što je sa materom radila, tako njoj to sad dođe. Ona ne može da bude mirna. I ona će, mislim, ne samo ona, nego mislim, svi ti parovi, mislim, prividni će raskinuti, ali kažem, Anđelo će da se trudi maksimalno, ona ima se priča o tom prvom mestu, mislim, svako ko prati, ko glasa, mislim, zna se ko je Anita, mislim, nećemo da glasamo za takve, ko što nekada su glasali za Tanju, Dobrić, mislim, ko će da glasa za Starlete, Bože me sačuva. Nego za pametne, školovane, učene, vaspitane, koji znaju da se ponašaju, znači koji znaju da se nose u tom realitiju kao što je elita koja zna da ga sasvim sve jedno, a da budu pri tom. Ja kao evo ko sam, meni on je mnogo draga, njega znam još kad je bila Saška Karan baš tu kod da ne znam da si bila ti. Kod mene je bila, jeste, da. Sašku Karan, Sašku Karan znam još kad je bila devojka, još znam kad se 92. se već udala za njenog muža, on je bio radikal, toga se sećam u vreme one, da kažem, vladavine i rat je one prokleti počeo, tako da ja Sašku Karan da se sećam kada se više tako po tome sam je zapisala kada se udala za Vojvodi iz Novog Sada, tog njenog muža, ovog, kako se zove. Jasno. Hvala vam puno, gospođa Vesna, na sjajnim komentarima. Imamo još jedan poziv na čekanju. Naravno, ostanite sa nama tokom trajanja emisije do samog kraja. A ja ću ponovo poželiti dobroveče kome? Dobroveče, na telefonu je Milica. Dobroveče, gospođa Milica, kako ste? Nikad lepše na najluđoj planeti. Sjajno, mnogo mi je bilo da to čujem. Samo vam hoću da vam kažem. Da ša vuče svoju debelu crnu prošlost. Mm-hmm. Kako to mislite? Ne kako mislim. Pročitajte malo pa ćete vidjeti pre 17 godina. Ponašao se još gore nego danas. Prema toj devojci, na kraju te devojke više ne. Pročitajte to. To misliš, izašao danas u novinama da ga proganja duh devojke. Naravno. Pokojne. Naravno. To dok je živ, to će ga proganjati. Ja to prvi put čujem, da budem potpuno iskrena. Onako dok su stavili novine. Ne znam, već zaista ovo je informacija koju prvi put čujem. Piše da ša proganja duh pokojne devojke. Ne, to ima, to je pisano u novinama sve. Sve je to pisano. Dobro je.
da izmislim takvu neku crnu priču. Dobro, ali hajde da se baziramo na stvarima koje možemo sada da vidimo, koje su nam opipljive. Kako ga komentarišete u vezi sa Mionom? To me zanima. On ima probleme sa svojim godinama i tek će ih imati gore i gore. On to ne prihvate i to će ga pokopati do groznog. To je njegov problem odavno vuče za sobom, a sad dolazi sve više i više do izražaja. A šta kažete, gospođa Milice, na novonastalu vezu Maja i Stanislav? To je simpatično. Vidjet ćemo šta će biti. Evo, tak i ga priznaje za zeta. Simpatično i erotično. Kaže da mu se dopada, u startu mu se dopao. Pa ne znam, pazite, ne treba ništa unapred reći. Treba pustiti malo vreme da prođe, da se vidi. Tačno. Tako? Gospodine Stefane, da li je tako? Slažem se sa vama u potpunosti. Ja čim ćutim, znači se slažem. Ne znam, ja samo pitam. Da, da. Ko pita, ne skita. E, gospođo Milice, imate sreću. Rešila sam da vas malo iznenadim. Mogu ja neki put naše gledaoce da iznenadim. Imate pravo da postavite jedno pitanje Stefanu, s obzirom da je on i psiholog, i numerolog, i astrolog, ako imate želju da vam na neko pitanje odgovori. A to je hobije, da. Reci. Da. Ajde, jel imate neko pitanje, eto, da se vama nešto vidi? Pa rekite me, će biti nešto lepo. E pa kažete da datum. Čekajte polako. Ajmo prvo datum rođenja. 9. novembar. Škorpija. Dobro, a koje godište? 43. Dobro, samo sekundu. 81 godina. Što bih ja rekla 18. Znate kako? Što bih ja rekla 18 godina. Je li imate vi neko konkretno pitanje ili ćete da vas ja prokomentarišem na osnovu datuma? Vi recite. Evo ovako, vi ste rođeni pod numerološkim brojem 1, što znači da ste pionir u svom vremenu, da ste uvek bili napredni, ispred vaše generacije, ceo život. Ispred, drugačiji, napredni, brzomisleći, mladoliki i zdravi, što je najbitnije. Jedino, obratite malo pažnju na kičmu i na kardiovaskularni sistem. Vi imate tu naglašenu kuća života se zove, znači da ste vi oštrumni, da dobro čujete, dobro vidite, da sve zapažate i da ste na neki način ceo život imali tu urođenu liniju, ja kažem, niti dozu psihologije s kojom živite, jako ste dobro procenjivali ljude. Imali ste malo težu karmu u prvom delu života, ali to je popustilo posle 45. godine života. Dugovečni ste kao i vaši preci i imate jednog velikog anđela čuvara koji vas čuva ceo život. Eto. Ja, pa to je divno. Ali mogu još nešto da vas pitam? Možete. Recite. Slobodno. Recite mi, pošto ovo je vreme ovako tako, da li će nešto da se desi ružno u našoj zemlji? E, to je sad već politika. Da li nije će se nešto politika, ne. Ružno desiti nije u našoj politika, zemlji? Nije to politika, to je vrlo bitno pitanje za sve. Našoj zemlji se neće desiti ništa ružno. Kao što sam najavio i 2007. godine, i 2012. i 2011. i 2010. na mnogim drugim televizijama kada su bili neki drugi ljudi koji su vodili u državu, pa sam najavio sve što danas dešavam i kao što sam sve tada pogodio, nadam se ću i sada biti u pravu, naša država je stabilna, dobra i bezbedna. Tačka. To je najbitnije za vas mlade. Apsolutno. Za vas mlade, Stefane. Ja sam imao mogućnosti do sad, jedno, bar 7 puta da odem iz naše države. Nudili su mi šta god sam hteo, pošto sam doktorirao pre 7-8 meseci. Dobio sam fantastičan uslov da idem gde god hoću. Ja sam odlučio pak da ostanem ovde, jer sam proputao ceo svet i svuda je teško, a ovde ume da se napravi, da se živi kvalitetno i lepo, ako smo pre svega dobri ljudi. Stefane, ste bili na Sejšelima? Nisam, samo tamo još bio. E, sad ste ga, gospođa Milica, uboli samo na mesto gde nije, u mesto gde nije bio. Došao sam iz Kolumbije i iz Južne Amerike pre 10 dana. To Kolumbije, to što ovaj preci sa momcima iz Kolumbije da će dovede da nas izudaraju, vidite na Sejšele. Prelepi su. Dobro, hvala vam, hoću. To nemojte ako možete, naravno. Idite tamo, bit ćete zadovoljni i presretni. Čak ćete morati i ostati tamo da živite, koliko dobro. Želeo sam da odem na Sejšele, su mi rekli da je tamo mnogo lepo i da je mnogo dosadno. A ja volim ovaj avanturistički da provedem ovaj... On voli dinamiku, gospođa Milica. I volim da obilazim i volim aktivni odmor.
To vi znate da je to ostrvo i da se nalazi u Indijskom okeanu. Apsolutno. Prema tome, idite što pre da ih vidite. Hvala vam puno. Eto, gospođa Milice, nadam se da sam vas malo i zabavila i usrećila što ste dobili prognozu. Niste to očekivali? Ma nisam ništa očekivala. A dobili ste? Sa mojim brojem godina više nema šta da očekujem. Sem kartuku u jednom pravcu. Ju, ne. Evo, čuli ste prognoze, vi ste dugovečni po Stefanovim prognozama. Nećete vi još nigde, što bi se reklo. Hvala vam puno što ste se uključili. Naravno, ostanite sa nama tokom čitavog trajanja naše emisije. Mi sad polako, ali sigurno idemo na prvi pregled. U stvari, ajde direktno ću te pitam. Mislim, dobila ti šahmat sinoć sa Majom nakon toga što si juče izjavila da bi razgovarala s njim? Ne, zato što to je meni... Da li je Stanislav ostvario ono ako je ušao zbog toga da vas smeje juče? Šta ako je ušao? Da vas ismeje, da ti izjaviš da bi razgovarala s njim juče zbog čega se on nervirao, a ti kad si izjavila da bi razgovarala s njim, on ušao sa drugom devojkom. Mislim, ovako, Marko, to si... Da li vas ismejao? Ne. Što se mene tiče, ne. Da, on to tvrdio. Zato što ja sam videla šta se dešava prethodnih dana. Bila sam upućena, konkretno Nenad mi je pričao i ljudi su prenosili, prilazili sami pričali. Nisam ja htjela da gledam, nije mi to mesto, niti me zanima da gledam taj odnos, iskreno, što se mene lično tiče. A prosto, evo, ja iskreno i sad... Da, prosto. Ok, izbacit ću. Ali što se tiče, eto toga i dalje, to što sam juče izjavila, ja i dalje to mislim, nema to veze sa Majom. Maja je tu, danas, sutra možda ne bude... Ti bi i dalje s njim popričala i da te zapitu. Opet da kažem, nisam ja izrazila želju i rekla imam potrebu da pričam sa njim. Ja kao ja, da mu se obratim, da je njemu nešto. Mislim, sve pričam. Ali kad bi se on tebi obratio, ti bi pričala. U slučaju da nešto kaže, ja kao ja nemam, evo, najiskrenije, nemam ništa protiv da odgovorim i da nešto raspravim oko nekih situacija. Mene, na primjer, neke stvari o kojima on pričao, laže, ma to su gluposti. Mene to nervira jer ja znam da je to istina. I to kao, ma laž, glupost. Ali meni je mnogo lakše jer je ušao u odnos, jer će smiriti Nenada prvenstveno. Danas mi je dan posle, ne znam, mesec dana savršen. Eto, prosto mi je tu bedu, što bih rekla, s ramena skinuo, da ne moram ja o tome. Jer ja nisam... Moram nešto da postavim što me buni kod tebe, opet. Stani, ja kao ja nisam apsolutno... Sviš da se pričaš, šta te znaš kad sažeš im nelađe. Ja kao ja apsolutno nisam imala neku potrebu tu da sa njim nešto raspravim, niti sam ja nešto prema njemu izražavala neku želju da je hoću ovo ono, ali Nenad je sve vreme pratio, prebacivao, dobacivao, pričao kako ja želim da se mirim, kako mu ja nisam jasna, pa mu on nije jasna, pa mu ja nisam jasna, tako da... Sada bi jasno svakom od nas bilo da ona želi da se vrati odnosu. Nikad u životu. Jer bilo kakav razgovor, odgovor na pitanje, to ne da je kraj za mene, nego je kraj svih krajeva. Pa, meni je to jasno, ja to kapiram. Ikada, gledaj. Ali ne moraš da ponoviš istu stvar. Ne, mene, samo ne, meni nije... Ne, ajde nešto novo rekao za dva meseca. Novo, meni nije jasna. A dobro, ti ako sve to znaš kako kažeš da bi pričao. Evo, pravo si, nisam, lažeš, ti lažeš, i kao kad smo sami, onda ćemo isto ovako. Lažeš, ti lažeš, nije laž. Ne laži, lažeš. Da. Šta pričati? Vidi, samo da kažem, da smo pričali, da da sam pričala sa njim, izbaci iz usta. Da sam pričala sa njim jednom ovde i odmah da sam uhvatila, ne sada prođe tipa 10 dana se polemiš o tim stvarima, da sam ga odmah uhvatila, ja se kladim da bi se videlo sve iz razgovora sa njim, po njegove mimice gestikulacije s tim stvarima, šta je pričao, šta priča i kako se brani u tim situacijama, na koji način. Ja tvrdim to. O čemu da pričamo? Šta je pojenta razgovora? Da je bila pojenta vašeg razgovora? A ne znam, to pitanje, ja nemam šta se opet, meni su vrlo jasno. Ti imaš nešto što bi nju pitao? Pa nemam šta ima nju pitao. Šta ima ona me... Ja sam bila divna šta ima da me pita, vidio se na televiziji šta se desilo. Samo prvo da kažem da ovo sa Majom, to nije ništa ovo da ja nešto kažem,
meni se djevojka sviđa, to je prvo. To sam ja. I u biti nemamo šta ja više s njom pričati. Ona je meni sve dokazala, sve mi rekla tu. I neke stvari koje uopće ne znam. Tako se priča. I tu je sad bila priča, ali će ona priča, sad ona leći priča. Evo mi pričati, mi smo završili. Ja, znači da mi sad neko da kutiju i milion eura i da kaže evo milion eura, pomiri s njom, ja ne znam, pomirio. Znači to je moj stav i iz toga. Što sad? Tako je bilo i tako je i uvijek bilo. Tako je s moje strane uvijek bilo. Nemamo šta pričati, šta imam pričati. Šta je bilo uvijek? Tako pa ja sam imam svoj stav, ja kažem tako, tako, tako. Znači kad bi neko napravi to što mi je napravila, pa ne bi se mirio da neko stavi pištolj i pucam u glavu, ne bi se mirio. Mm-hmm. To je moj stav. Ako si volio, brate, nekoga, ušao ovde, ne znaš šta i kako je napolja, zaljubio si se, već je naravno... Znači ipak se slažeš s tim da je utešna nagrada kad skontaš da ne bi bila s onim napolju, nego s njim, u kog si se u tom trenutku zaljubila, ali si nekog drugog volela. Ne, postojala je ljubav prema njemu, ali ne mogu ja kažem da je bila jača zaljubljenost prema osobi s kojom sam bila 20 dana, nego ta neka emocija prema bivšoj osobi. 17.31. E mogu ti ja stapula, da postavim pitanje koje želim? Ti si me rekla s tebe, rekao šta imam, ja gotovo? Ja pola sata unazad, ljudi, želim jedno pitanje da postavim, ali Maji. Maji, ajde, evo Maja je sa Stanislavom u vezi. Ok, sveže je to. Svi mi poznajemo Maju, je li tako? Da. Ja... Jer Maja čuva ono što je njeno? Da. Stanislav je sada njen. Majo, da li bi ti dozvolila da njih dvoje sada razgovaraju sami? Iskreno. Sad ću da ti kažem. Zanimam. Stanislav se jasno izjasnio da nema... Ne, sa samo sekund, ne, samo sekund. Vidi, zanima šta pričam. Vidi, Stanislav se jasno izjasnio da nema o čemu da priča sa njom. Da ona kada bi nešto rekla ili dobacila, da bi odgovorio. Ja sam jutros obavila razgovor sa njim pre nego što smo ušli u odnos. On je rekao, ja sam njega pitala da li ti imaš emocije prema Mioni. On je rekao ne. Ja sam njega posmatrala, on se meni dečko stvarno svideo. Videla sam, prvo mi se svidelo to kako se, pratila sam odnos njega i Mione. Miona mi je sad ovde vidi, smehoteka ovo što priča, odgovorit ću ti posle na tvoja pitanja, konkretno kada me budeš pitao vezano za ovu temu. Što se tiče Stanislava, tu mi je čist. To sam zaključila. Ja se ne bih upustila u odnos, pogotovo što ja nisam imala bilo kakvog dečka 9 meseci i sad ću kao 3 mjeseca pred kraj da se upuštam u nešto, eto tek i onda me neko, mislim, vidi. Ja nisam glupa. 18 sati i 10 minuta. Milena, da li misliš da bi Tiša sve oprostio i da se zbog toga tako ponašao? Ajde baš da vidim. Ja se ne ponašam zbog toga tako kako se ponašam. Ja bih volio ti da ideš odgovorno. Ne, hoću ja njenu. Imam ja već odgovorno. Naravno da mi ne bi sve oprostio, naravno, ali da bi mi razgovor... Šta je to sve? Pa... Seks. Pa to ne bi niko normalno. Marko, mislim, evo, konkretno mislim... Sad ću da je objasnim, a mogu bi i ti da je objasniš. Mislim samo, evo, da bi taj razgovor, da bi bio cirkus, ali da bi mi prešao preko razgovora samo. Ne, ti mene ne poznaš. Samo preko toga. Što tebi daje vetar u leđa da razgovaraš sa Stanislavom? Znači ti misliš da on uopšte nije čovek od stava i da ga možeš majmunisati kako ti padne na pamet, jer će onda prelaziti. Evo, pitaj sve ove bivše kako su drkale u mozak, drkale pa samo sk... Mene ne zanima više ta tema razgovora. Apsolutno. Samo odjedno. Tako da... Čekaj, ja imam kao... Tako da sad ovo što je... Znači... Da jesi sam... malo pre bila tako sigur kao... Dok je on pričao, on je kao man prešao bi. Ne, da sam pričala, prešao bi mi. Mislim da bi mi prešao. Isprobaj me. Da mu ovako klimne glavom, gotovo. Da mu klimne glavom u izolaciji, gotovo. Ajde, klimne glavom, ajde. Ajde, ne ovde, ovde. Ovde možete klimati kako. Ali razumeš me, figurativno, mislim. Znači, brate, ona misli sam ja stvarno mental koji bi prešao preko svega. Pa misli, to je rekla, ne misli, to je rekla. Ja mislim da je ona mene baš potcenila. Pa jeste, možda zbog tvog ponašanja. Moje ponašanje i moje ljubav i pažnja koju dajem. Ja kažem iskreno. Moguće da sam ga potcenila zbog ponašanja. To je baš jajno u ljubavi. 18.28. Jesi ti želeo Maji da budeš utešna? Ne, nikako, zato sam se i odmah negde iz te priče pre vremena. I čak sam čuo neke komentare, ono treba je da shvatio, mislim da sam shvatio na vreme. Znači u stvari njoj je Stanislav utešna nagrada, jer nije mogla bude slova. Ne mislim da je Stanislav utešna nagrada, mislim da je reality u kom je bila do sada utešna nagrada, gde se vraćam na to, na komentare drugih ljudi kada su rekli ona će morati u posljednja 3 mjeseca da uđe u neki odnos, da bi ona izgrmela, bilo je još par ljudi kojih je to reklo, da bi ona izgrmela u taj prvi plan. Vraćam se na to, na nominacijama, što sam rekao, da ona mora po svaku cenu da se istakne u taj prvi plan. Aha. I vratili smo se nazad, poštovani gledaoci, ali uhvatili ste trenutak kada Stefan gleda aspekte od Maje Marinković. Stefane, možeš i javno. Izvoli.
E pa ne mogu javno, zato pa dobro, ne možeš sve, da, ali reci, od prilike. To nije etički, ali mogu da kažem da srećna. Maja je srećna i da ima jako dobre aspekte za materijalni moment u životu. Ono što je najbitnije, da ima aspekte, koliko mogu da kažem, bez dozvole, jel, to je da ima aspekte da žive lepo, srećno, dosta putovanja. I najvjerojatno će imati ovaj, dva braka, sad tu je što je tako i tu, ali ima to ono neki školski primjer, ali to nije ništa ono, eto. Da, hvala. I ima ženskog jednog sveta zaštitnika, Svetu Petku, ima zaštitnicu i to je super. Da, pobožno je. Hoće li ta prva udaja biti uskoro? Nije point uopšte udaja, udaja je samo jedan papir koji ću ne znači, ona će otići potpiše zbog partnera. Nemojte meni poente, ne poente, ona je sad u vezi sa Stanislavom, da, hoće li tu ne biti nešto? Ne možemo sad tako... To nećemo da pričamo sad. Da, zato što prosto nemam datum od Stanislava. Ste Stanislav zoveli? Stanislav. Nećemo o njima sada. Svaki ovaj ne bude ili Sloba ili Stanislav, znači bit će četvrti, vratno. Da, da. Tak, i ti uskoro napuštaš studio, došao si da prokomentarišeš ovo Samo da ispoštujem kuću Stanislava, i lično. Tako je. Reci mi, znači za sada podržavaš vezu? Naravno, naravno. Čim je neko dobar prema moje ćerci, ja to podržavam. Dobro. Ja bih volio ovako da ostane do kraja. Ne bih volio samo da je sputava u nekim stvarima, jer ona ovaj reality nosi dugo već na svojim plećima, ovim malim. Znate da Maja tamo doterana za stolom, ona ispoštuje ovu kuću koja je njoj ukazala veliko poverenje, tako da mora da ide do kraja. I pa Maja ove godine ide na pobjedu. Pa znači je dao jedan, mogu da kažem, pozitivan ultimatum da mora da prestane da puši. I ja sam mi to isto rekao. Mm-hmm. Ali izgleda će Stanislava da posluša, tak i tebe nije. I ovaj me ništa ne poslušao u životu. Ja kaj Majo smiri se, onda dođe kući pre me nego ja. Tako, dobro, sve je mladost, ludost, ja mislim da će... Godine čini se, vidimo koliko je Maji sazrele u svemu i po odgovorima tamo za crnim stolom i sve to. Pa evo, bukvalno je ostalo da vidimo kako će da funkcioniše u vezi, uplovilo je u vezu i da vidimo da li je i na tom polju ušla totalno u neke zrelije životne stavove. Da li očekuješ da će biti koškanja i svađanja između nje i Mione? Pa ne mislim, ja mislim da Maja je reality zvezda, ove su njeni fanovi, tako da Maja ne bi trebala da se upušta sa fanovima u bilo kakav odnos. Znači Mione je njen fan? Pa to je tačno, to je Jurda Maju pobrat ćerku i da se slika sa njom. Mm-hmm. Interesantno, hvala ti Taki što si bio večeras sa nama. Pozdrav za sve gledalce i podržavamo Maju Marinković i Stanislav za glasom za njihovu ljubav. Eto, čuli ste dragi gledalci, a mi se sad opet selimo u Belu kuću, idemo na idući pregled pa se vraćamo u studio. Imam pitanje za tebe. Kako tvoji partneri, ko što smo ovdje čuli, da su bili svi agresivci, nisu se lijepo ponašali prema tebi. Kako sad ti odjednom... Nije Janjuš nikad bio agresivan prema njoj. Čekaj, ponašanje, odbacivanje, to ne spada samo agresija. Govorim sve kompletno. Evo sad sam rekla, pre minuta. Kako ti se onda svidio stani sa fini, kulturan, dečko ti ovdje privukla? Se tebe to ne privukla. Tebe je privukla prst onaj, onaj dan, da onoga klipa nije bilo, još ne bi bila sa stani. Ja nisam normalna. Ja sam rekla malo dan. Ja nisam čorava. Stani da ti odgovorim. Ako si me slušala pre nepunih 2,5 minuta, možeš toliko da ono vratiš memoriju. Razumem ono senilnost i to, ali skoncentriši se na priču. Rekla sam da su mi odnosi bili pakleni, jezivi, turbulentni, tuče, haos, svađe, vređanje. Ali ti si pričala da neki dan kako sebe to privlači. Ne, mene to više ne. Ovdje si stavila i govorila, mene privlači to. Mene nije bitan, nije bitan, energija je to. Ako je energija. Zašto si pitala onda za Filipa prije 4 dana? Nije tačno da sam pitala. Zašto si ovdje mene pitala za Filipa? Kad sam tebe s tom ne pričala, pitala sam za novu godinu. Pa šta za novu godinu? Pa evo, kako se ti mogla naglo tako promijeniti? Pa mogu ja raditi. Pa govorila si prije 3 dana, nikome ništa, ne može, ja ne slušim vezu. Ja sam rešila neke stvari u svojoj glavi. I ti si ušla u vezu. Ne trebaju mi neke stvari u životu. Kažem jednu stvar, ti komentarišeš neke stvari koje nemaš pojma, ti nema, ne znaš kako Maja funkcionira. Bravo, ne mogu ja, sad da ti ja objasnim.
komentarišeš, prva stvar nije istina što pričaš da je ona sa njim zato što on ima auta i ne znam ni ja šta. Ja sam rekla i pritom... To nema nikakve veze, to pod broj jedan. Zato što sam ti objasnio. To sam ti objasnio. Znači, volim, šta si mi rekla? To što si čuo. Šta si mi rekla? To što si čuo. Pa reci si, ponovi, ajde. Neću. Ajde, ponovi. Neću. Ponovi, ajde, smiješ da ponoviš šta si rekao. Ajde, malo svađaj sa mnom, ajde, svađaj se malo sa mnom. Ne, ja kažem onako kako ja mislim. Maju boli k***ac generalno, da li neko ima, kako se zove, da li je milioner, ona je bila sa svim mogućim različitim tipovima u reality, ali to je istina. Jeste. I ovde i napolju, to prosto nju ne, to ne radi nju. To nju, ona kaže malo prije. Ona je to malo prije spomenula. Znači, druga stvar, kada sam ja ovdje govorio, ne znam da li se sećate neki dan na nominacijama, kada sam rekao, ona bila samo s Stanislavom i kada sam rekao... Evo ti šta radiš, pokazuje meni prstom ti, a rekao si da je u redu, je, ma meni ovdje drugu priču. Koju priču ti pričam? A ti me mrziš, ljubomorna si. Koju priču, druže? Dalje, Maja je, ne može da izdrži bez odnosa, bez seksa, ona je u jednu ruku nimfomanka, razumiješ? Si ukapirala, da, voli, to je prosto, nije radio ni jedan ovde muškarac, pritom ne bi bila ono što bi ona bila u nekoj, da kažeš, priči koja nju odgovara, nju ne odgovaraju priče niže, da kažeš, jer ona to, naravno, to je istina, to je prosto, ej, ušli u odnos, druže, još bolje, ima svog momka ovde, da li on misli za sebe da je normalan ili nije normalan i da li će misliti da je ovaj odnos dobar, ne, koga druže zanima? Srećno! 19.16. Neću da komentarišu. Mislim, treba... Ne, ja na pola odustanem jer mi ona je upora. Ne, znaš kako ja kad pa pričam da je dobit nešto u svakom segmentu kod diktori ne opora. Sve. Zato ja svako treće, četvrto pitanje ti postavim na svaku reč. Ja bi mogao na svaku reč da joj subocim koliko je kontradiktorni ovako i samo se u jednom trenutku tako. Ma. Hvala, tako uvek. Ne, ali... Jako žao što si me pocenila, majke. Ali pusti me, pa daj, ja ne mogu sebe, sam jer ti ćeš da mi dobaćaš, skroz me da koceniš. Ti farba otko su? Nego mora se ispati. Ja, Mijane, boginja univerzuma, s Teodorom Delić da se družiš. Nemoj da me, molim te, i ti, matori, sam to rekla prestala, znači nemoj da... A vi isto pričate, kunem ti se. Ona ne priča, ona kaže dve rečenice, dve reči. Ja bar pričam. Pa bolje da kažeš dve reči. Pričaš sve to i da ispadne nešto što nisi htjela. Ali ona kaže dve, tri reči i lupi gluposti. Ja pričam, brate, pa i... Pričaš gluposti. Ti kažeš dve reči. Hoćeš šokat ko ti kažem kako je stalo? Si ljubomorna, bolesno na odnosu Maje i Stanislava, bolesno ljubomorna. Ne, nego ono hoće napraviti sam ja. Ne, ti si refleksno, kunem ti se, ja sam ovdje cigaru pušio. Ti si refleksno skočila da Maji dokažeš da je bila s ljudima koji osjećaju prema drugim ribama nešto. Veruj mi, refleksno si skočila, nisi razmišljala. Ne, ali Marko... Sam ja ostavio cigaru. Marko, ali ne zato... Što sam gledala sada ovu situaciju, brata mi, nego generalno, on je ta nju boli dupe, da li neko ima nešto prema nekome, da li ima veze, nema veze. Ona će sve, ali ne sviđa mi što kaže kao, ja sam prvo gledala da li on nešto osjeća ili ne osjeća. Što ti se to misli? Zato što nju boli za te stvari svakako, nije do sad nikad, sad je kao gledala da li to, pa je kao na osnovu toga, jer ne. Ima svako pravo da kaže. Tebe, nego ona htjela... Ti nemaš prava, ti ako kažeš to, to mnogo djeluje da si ljubomorna. Kapiraš? Jer on bio želo... Ono su gluposti za spavanje, ono su zato Nenad otišao u roku od minut, Stanislav seda, dva, na krevet. Ja kažem, a u, brate, sad nije da ustanem, nije da ležim, nije da ga pozovem, sad ima da bude, još samo fali da mi tu sedi, a ja da spavam tu, da bude dom pored mene. A kako djeluje ta priča? Onda sad da nešto dodatno pričaš, dečko rekao bre da se upucam u glavu, neću. Da se upucam u glavu mi daju mi, ali imam ljudi jeste. Ma nije ovdje pitanje da li će ili neće, nego da li žele ili ne žele, to je poenta. Da li će ili neće... Dobro, evo neka kaže, želim ali neću, i šta meni? Jelana, gde ćeš? Ma za nju ti priča. Ali samo kažem, to za Maju, znači, jer ona sad pokušala, ja sam...
korektna, ja sam sagledala, ja sam ovo, ja sam ono, on apsolutno ne, i onda sam se upustila, ne. I da je ona, da je pera na mestu, da nema veze sa mnom, da je neki pera. Isto, ali nije pera, nego je tvoj bivši dečko. Jer ti si, znaš kako si ti, ja sam te gledao, ovako si, ti bi isto to, zato sam je rekao, opa, šta pričam? A nju boli ali ono, njoj je bitno. I da ne... Znam, ali ja tebu komentarišem. Okej, sad sam, neću više ošte da komentarišem. Ma treba da komentarišeš, ali... Neću, nisam luda, brate. Ne razumeš što... Ne, ali neću. Pa to samo meni, šta god ja rekla, meni ide u... Ne ide mi u korist. Završiš da... I vratili smo se nazad, poštovani gledaoci. Tak je otišao, ostao je Stefan. Stefane, hajde malo da se dotaknemo i drugih učesnika elite. Tu su Janjuš i Aneli, takođe par koji prednjači. Kako njih vidiš u ovoj sezoni? Da li ti ta veza ima perspektivu? Šta tu možemo da očekujemo? Ja čim sam vidio na početku da Aneli je bila prvi učesnik koji je najavljen i koji je ušao u studio i sad na stolicu. Meni je ono... Ovdje na prvog momenta ostala nekako upečatljiva, odnosno zapazio sam je. Samo ponaše, styling, njeno lice, znaš, ima prosto ljudi koji su upečatljivi, imaš ljudi koji prođu 10 puta kroz reći, nikad ih ne zapamtiš. Koji su bezlični, nemaju karizmu. Onda je meni okej. Janjuš mi je, već navikao sam na njega, ali on meni nije ništa posebno interesantan. Nikada nije bio. Jeste ima fore, duhovitije, ali kao ličnost ima malo to rogobatno ponašanje, izražavanje. Ja to generalno ne idem, ne da ne volim, prosto nije to ne došlo, bi rekao my cup of tea. Ali kao par su okej. I mislim, to sam dao i intervju za premijeru, da će oni da ostanu do kraja ove sezone. Postoje emocije, oni su dragi jedno drugom. Aneli voli dominantne takve muškarce. Janjuš u neku ruku jeste dominantan, u neku ruku nije. E sada ne bi još i prešao digresiju, to je dovoljno za njih, tako da oni ostaju do kraja u priči, a i oboje su proračunati. I znaju kako funkcioniše sve. Koliko god Aneli delovala možda glupo ili nesnalaživo, ona i tekako se snašla i tekako pliva dobro u svemu tome i ja mislim će onda izguraju do juna sigurno zajedno i to je to. Dobro, reci mi odnos Anđele i Bojane. Anđela i Bojane. Tako je. Dobro si me razumeo. Anđela i Bojana. Kako ti ta priča Bojana je devojka od... Anđela i Bojana. Tako je. Zato što imamo... Da, svi brkamo. Apsolutno svi. I takmičari i mi voditelji. Anđelo, Anđela. Da, Anđela. Anđela i Bojana, oni su nekoliko znam zadnje, tako? Ali imamo tu problematiku da njeni roditelji to nikako... Sve to znam, ali od toga nema ništa. Mislim, u smislu utica roditelja. To sam također dao intervju za premijeru, da oni ostaju zajedno do kraja sezone i to je to. I dalje. A da li misliš da postoji neka šansa za opstanak te veze i kada napuste Belu kuću? Pa sad je to diskutabilno. Šta bi bilo kad bi bilo? Za sad se bavimo elitom, do kraja elite. Oni ostaju zajedno, njih dve. Što zbog uzajamne koristi, što zbog malo navike i osjećaj privrženosti i lojalnosti, jer njih dve u suštini samo imaju jedna drugu. I to vidimo u onim momentima kada Anđela uhvati Bojanu za nogu, klekne na pod, odnosno legne na pod i vuče, nadrži za nogu i kaže nemoj nikada me ostaviš, bit ću samo tvoja, ili sad da parafraziram, ne citiram. Dobro, naravno. Znači imamo taj neki moment koji može se graniči sa ponižavajućim, koji u stvari ima elemente ponižavanja. Znači osoba ponizi samu sebe zarad opstanka veze, samo da ne dođe toga do tog ostavljanja, da ne dođe do momenta odbacivanja i tako dalje. Znači imamo tu malo taj sadomazohistički odnos i moment. Anđela je mi onom ruku delovao kao empata, a Bojana kao egocentrik. Tako mi je delovalo, međutim vremenom se ispostavilo da je to što sam ja stekao takav utisak samo to što sam gledao pojedine snimke. Nisam gledao celu, odnosno širu sliku. Dobro. Tako da sve u svemu iste su u tom nekom emotivnom parametru i mislim da ostaju dalje zajedno. I mislim da ima emocije, mislim da ne fejkuju.
I mislim da se ova mala Anđela stvarno vezala za Bojanu, da je negde tu stvarno našla tu figuru koja nju odgovara i koja nju u stvari bila potrebna. Dobro, interesantno, vrlo interesantno. Preselit ćemo se opet u Belu kuću da vidimo šta se to sve interesantno događalo. Verujte mi na reč toliko toga, pa se vraćamo u studiju. Šta ti pričaš? Ne, pa zaj skoči još malo, ide protiv mene. Ko skoči, ti skačeš tu da komentarišeš nešto, pustiš i kakve veze ima ušnu vezu, šta ti skačeš? Ma ko skoče, prokomentarisala sam to kad je rekla da je našla, on je dečko normalan, pa kako to tebe normalno nije dobro? Dobro, šta si ti očekivala da će ti ona reći? Pa eto, ja sam htjela pokazati, ona mene komentariše svaki dan, čovječe. Duže, pustiš, pustiš malo, uši su te neka i druže. To je to. Pa ti imaš pravo da komentarišeš, pa, druže. Evo, ja se kunem da neću više ništa komentarišeš. Kome se ti kuneš, nemoj ti meni da se kuneš. Ma Marta, čuj, boj, nemoj da me vrijeđaš, ja ti kažem. Jedno se digneš da mene oblatiš. Ma ko tebe oblati, ti govoriš da je ona viđala kao auta i ova. Ja sam rekla... Nema tip muškarca, ja sam bolestan. Rekla, prvo je vidjela da je Milanin dečko i sve to i onda bolja je prilika jas. On svakako. Je li od njega? Bila je poenta, zašto je baš odabrala pa njega, ne njega? Moje mišljenje. Što? Sad fino, idi večera samo i sa ta tri čoveka igraj tamo. I u diskoteci, jel ti jasno? Čeče, što ti? Sram te bilo, eto, vidjet ćeš poslije kad se probudim, vidjet ćeš hoćeš me više naći ovdje. Baš si me pogodila, pa, evo trese. Evo ja ti kažem. Evo baš si me ucijenila da ne znam kako ću se vratiti. Dobro, ja to znam. E, ajde vidimo da li ću te naći ili te neću naći. E, pa eto vidjet ćeš. E, ajde vidimo. Vidjet ćeš. E, evo kad se vratim ja, sa otud, sa iz kazina, da vidimo da li ću te naći. Eto vidimo. Ajde vidimo. Eto vidimo. E, ajde. Evo. I gotova priča. Eto. Gotova. Vjerujem ajde. Da je gotova. Evo, vjerujem. Vjerujem ti, evo, baš sam baš se... Baš zato što me opet ponižavaš... Ma ko te ponižava, mani mi se, bre, druži, ne stavlja tebi niko dok ti ne kažeš nešto i ne radiš. Da, niko da. Ništa ne stavlja. Da, da. Evo, završili smo, evo, hoću da odmaram. Dobro. Evo, hoću odmor. Ako se nešto ne sviđa, izvoli tamo napolje, pa idi se svađaj tamo. Okej, okay, idi. Idi, čovječe. Mogu ja još ovo podnijeti? Ma joj, ti ne možeš podnijeti, druže, ti ne možeš podnijeti. Ne. Ti ne možeš podnijeti. Ne. Ti, a? Pa ne. Pošto ako ne, pa evo, izvoli. Za stolom, ono, tvoje dizanje, šta si ponovila, ponovim mi dednjama. Ponovi šta ti mene kao napušavaš ti što ja kažem nešto kako je jeste. Mozak kaže jeb. Baš. Nećeš vjerujem. Ne, nećeš ti evo, mene. Evo, vjerujem. Vjerujem, nećeš ti mene. Vjerujem. Ja tebe u mozak ne. Čeras popuši fino sve pare i goni se, znaš dže. Okej. Okay. Ti znaš da ću ja popušiti sve pare, pare, samo parama pričaš. Pa idi tamo, ne, prvi ja pare, pare više, samo te pare interesuje. Vidi, vidi, što ona baci, ja popuši sve pare. Ne, popuši pa sve to je ono pare. Ti... Popuši sve pare. To sam sve... rekla, krelac jedan. Krelac jedan. Ono, zato š... gdje ti uživaš i šta radiš, kockaš, eto to. Boli me ovdje dinare ove, ja nemo... E, jadim ti se, jadim, jadan. Ja uživam do kocka. Ti si jadan, ti samo tad uživaš. Če, ja, si... Ti samo tad okay, uživaš. Tad uživa. Da li si mi rekla te neću naći ovdje kada se vratim? Nećeš, sigurno. Okej, okay, super, jedva čekam. Sigura, Bog da me da pogleda da više i mene i sve da druge. Da čekaš, i sve druge koji me vole. Znam. Bo da me Bog pogleda. Da, da, sve drugi, eto. Što sve drugi koji te vole? Kaže mi ko me voli i da me Bog pogleda da te neću daći. Eto, neka, e, ajde. Svi budu sretni. E, ajde, molim te ko Boga više, ja te molim, eto. Učini taj korak. Aj, moj će vjerovatno. Okej, okay, hoće. Izvoli, druže. Izvoli, molim te, evo, molim te, te molim, ajde. 20 sati i 11 minuta.
22302. Ovo je smarati, molim te, ko Boga sad. Ja ne znam. Šta nećeš se zaljubiti? Nećeš. Šta nećeš? Šta nećeš? Ali šta nećeš se zaljubiti? Pitam te šta. Kakav sam? Jesi rekao da ćeš da ideš? Pogledaj kakav sam. Pogledaj kakav sam. Kakav sam? Takav je. Kakav, kakav, baš takav. Jesi rekao da, da te neću naći ovdje dok kad budem se vratio iz kazine, jesi rekao? A šta si ti sve rekao? Šta sam rekao sve? Svašta moguće šta meni, najgore rekao? Moguće stvari sve. Koje je moguće? Najgore. Koje je samo od mene najgore tako pre... moguće stvari sve rekao. Pošto si jako... Tako 3 sata sam te sad zagrila, opet si počeo ono tvoje. Evo ovako, sad ću ti reći. Ajde, reci ovo. Pošto govoriš kako ja tebi najgore stvari moguće da. Govorim, tako me predstavljaš ovdje. Kretenom, da ja tebi najgore moguće stvari. Koje moguće najgore stvari? Ajde, reci joj. Koje moguće? Kako ja da ti kažem? Kako ja da ti kažem kad ti kažem da sam ti rekao? Ja kažem da nisam. Koje najgore? A koje najgore moguće? Nema šta nisi. Sve ono što meni smeta. Koje? Sve moguće. A koje je moguće? 100 puta si mi rekao mnoge stvari gdje sam ti prešla preko njih. Tako je. Tako je, jesam. Šta je problem? Ti si meni prešla. Da, 100 puta. Svi mogućih najgorih stvari. Da. Da. Ti si meni prešla preko svih mogućih najgorih nemoj stvari. Se, nemoj se sprdati to moguće. Ja sam ne sprdam. Ja pričam kako pričam. Nemoj se sprdati kao ostatak kuće koji se sprda sa mnom. Sa mojim naglaskom. Ja se tvojim naglaskom ne sprdam, već sam ja se zaljubio u tvoj naglas. Da, da, jesi. Pa isti. Da, pa i živaca tako meditiraš. Pa šta? Pa eto. Pa šta? Ništa. Pa šta? Ništa. Ništa. Ne? Ništa. Ništa. Ne da ti djavo mira, nećeš. Nećeš. Ne da ti djavo mira. Joj, onda. Joj, joj. Ne da ti djavo mira. Meni da, meni ne da. Ne da tebi. Okej, okay, sam si rekao da ti neću naći ovo? Pa dobro. Si rekao? Ja, dobro. Okej. Okay. Si rekao da ti neću naći, šta očekuješ, da ti ja izbacim od ovdje? Da bi mogla da kažeš izbacio mi sa Đakom? Ne, ne očekujem. A, to nećeš, šta je ti gledati, stvarno? Ne, ja to ne očekujem. A onda čuti. Onda čuti. Ne da ti džavo da uzime. Da, neće, guza, hoće samo neki bijez, takav. Ti stakvaju u privatnom životu, samo yes. Daj neko sranje, nešto. Yes, da. Daj što veće sranje, bolje to radi, to je adrenalin taj. Nisam ja bolesna kao ti. Evo, što si ja bolesna? Ja ne znam da li sam ja u braku imala ovakvih problema. Da li ima izjava jedna da sam ja pravila ovakve probleme i da meni to privlačilo? Koje probleme? Da? Evo šta ti sad pričaš, da mene privlače neki, pa nisam ja vi. Ko ti spominje brak, ti ga sada ja hvala. Govorim sada da li sam ja pravila probleme. Možeš ti da se nam ne dereš da ne bi izlećem od napravo. Ajde da izlećim, ajde. Jesi ti svesna toga? Ajde da izlećim, ajde. Da izlećiš? Jest. Moje da mi se dereš pod broj jedan. Pa izazivaš me da se derim. Nemoj da mi se izazivaš. Dereš. Izazivaš. Objasnio sam kako reagujem da mi se dereš. Izazivaš. I derinjaš mi se tu. Izazivaš. Ma ko te tebe izaziva? Čovječ, sama si spomenula, ja sam ti rekao da tebi kroz život... Ti meni stavljaš riječi u usta. Ne stavljam ja tebi usta ništa. Stavljaš, stavljaš. Ne stavljam, ne stavljam. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci. Mnogo je tema, mnogo je gorućih tema. Kako privatnih, tako i tako osta. I naravno, dobro, privatno uvek ima tema, ali u eliti uvek ima više, složit ćeš se da. Sa mnom. Mnogo je parova. Koji ti je par u kući koji ti uopšte nekako ne ide zajedno? Da kad ih vidiš, kažeš, Bože, šta je ovo? Pa i većina ih mi ne ide. Ne ide mi Anita i Anđelo. Dobro. Ne idu mi, oni s početka na plave devojka i kako Milica i Terza. Milica i Terza. Eto, ta dva para mi ne idu. Mm-hmm. Mi treba još neke da vedimo. Pa dobro, to su ti koje ti negde ne vidiš u perspektivi, da. A one koje vidiš u perspektivi su ti koji? Koji imaju najveće šanse pitam, sada, da uspe? Pitam te to što sam došao, pa nisam ispitao sve. Da li su zajedno još uvek Darijan i Miljana?
Pa to je vrlo iskecujik pitanje. Iskecujik. Znači to se zaista ne zna. Danas jesu, sutra nisu, za 15 minuta ovo, su čarke, ono, svađe. Isti dan, isti noći, nismo ništa da, bilo. Da, da, da. Znači oni su ti inspirativni. Oni su mi zanimljivi, da. Zato što Darija nisu, ima taj moment da radi sve, ima projekat u glavi i tačno zna šta hoće, s kim hoće, zašto hoće. A Miljani su on svido fizički, pošto kakve je animala. Ovaj je najlepši. Vizualno, estetski. Dobro. U odnosu na pređašnjeg. A dobro, to je tvoje znači, mišljenje. To je moje, pa ne korim. Mišljenje... Pa dobro, da, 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 da. To je moje mišljenje. Tako da ovaj, mislim da to može bude mnogo zanimljivo. Iako Miljan ima momente... Čak kad... je letele su mu, čini mi se još danas neke stvari u jezero. Pa to je samo... Vidi, to je strast. Da, tu gde imamo... taj moment mrežnje po znacima navoda, kad se svađaju, znači da je iza toga stola i neka ljubav i strast. Jer i ljubav i mrežnje su dva polariteta različita, znači plus i minus, odnosno dva intenziteta, plus i minus, različitog polariteta, minus i plus, je li tako? Znači to je u stvari ljubav i mrežnja, samo u ogromnim intenzitetima. Linija je tanka. Tako je. Ovaj, tako da, ovaj, mislim će tu da bude još. Pritom, Miljana ima taj moment malo obsesivnog karaktera. Dobro. Da ne pušta tako lako partnera. Jer ona, ako nema zanimaciju, ako nije u prvom planu narednih 7 dana, i ako više nema šta da komentariš, on će svoje osobno vreme da iskoriste se vrati. Ima prosto takav način obsesivan da vrti u glavi oko partnera. Ona mora se pomiriti sa partnerom u nekom momentu. Jer ona kao i svaka vaga, vage se i na čovjek ogledi u svom partneru. Znači, nam mora da se bavi njim. Da se upoređuje, da ga posmatra. Vage se najčešće identifikuju sa partnerom. Tako to što kad je ona ljuta na njega, kad baca stvari, ima neki moment vjerojatno koje sebi zamera u odnosu možda što je tako lako prisad bude s njim. Znači, obično je znakog zameranja lako prema sebi. Lako sušli u odnose. Ona počne da to zameranje projektuje na njega. Tako da ima tu nekih stvari i elemenata koje pokazuju da se pomiri, da oni mogu da opstanu još, pa šta ima dok kažeš 2-3 meseca? Da, ume još... da bude dugačak i da se preokrenu neke stvari, 3 meseca, pa ne, nije, mislim, to... nije to naravno 9 meseci. Nije tako mjeseci. Kratak period. Da, da, da. Ako uzmemo u obzir da ona je sa bebicom koja kaže nije vojala pa se mirila i rasela po 100.000 puta, Zoru od kojeg se lečila i izlečila, kako kaže ona. Da li će ikad ona u svom životu preboleti njega? Pa treba da li je Darijan taj koji može Darijan je tu sa njena trenutno... Zolu iz njene glave. Darijan je trenutno prosto moment gde ona ima neku fiksaciju ka njemu i to je koji je zakopira njenu pažnju. I ona prosto sad živi kroz tu energiju, kroz njega. Kad to prođe, ako se vrati, vrati, ako ne, ide na svojim putem dalje. Teodoru znaš i ovako privatno. Teodora je mnogo interesantnija i zanimljivija privatno, kao lik, kao osoba, kao drug, kao drugarica, kao djevojka. Ona je opuštenija, drugačije se izražava, mnogo je spontanija. E, s obzirom da je poznaješ kao takvu, ovako je ne poznajem. Ali ona je pokazala i taj negde avanturistički duh u relaciji sa Nemanjom Gačićem. Da li tu može nešto da bude? E, daj ne znam koji nam je Gačić. Dobro, to je dečko koji zajedno sa Teodorom ima maštariju o tome da oni budu napolju zajedno, pa onda kažu da su bili jedno drugom samo flert, da ništa od toga ne žele. Ironično, pošto se sve njihove, to ja sam ironično rekao, iz razloga što su sve njihove teme hipotetičke, šta bi bilo kad bi bilo, ili platonske. Pa dobro. Samim tim... Što je i logično, zato što ona devojka ima dečka, ima bebicu. Samim tim u tom odnosu on ne postoji. Pa lepo vi to potirete. Priča, razmišljanje, vamo, tamo. Pa šta je prevara? Samo kad dođe do fizičkog kontakta. Prevara je, da, do fizičkog kontakta, zato što... Ne, prevara je čak i... Vidi, postoji prevara prema drugoj, prema partneru i prevara prema sebi. Jer kada lažemo sami sebe, i to je jedna vrsta prevare, kada se uzbijamo emocije. Da li je Teodora slagala i samu sebe i svog partnera bebicu? E pa ja ne znam šta ona osjećala. Ako ona osjeća strast prema drugom čoveku, a ostaje sa prvim čovekom, onda je takođe to jedna vrsta prevare, jer sebe suzbijaš i sebe lažeš i stvaraš karmički čvor i blok
i praviš jednu negativnu karmu, zato što proces tu kasnije mora se vrati kroz drugu osobu tebi. Pa, ne želimo negativne karme, ali ono što svakako želimo jeste da se vratimo u Belu kuću da vidimo šta se to još uzbudljivo događalo. Idemo na idući pregled. Jedan sat i sedam minuta. Otkad ti povraćaš muzeča? A nešto mi ne odgovara. Ja sam bez muzeča. Nemoj da lažeš, brate. Ti hoćeš to, šta me razumem? Ne, neću, nego nemoj da lažeš, brate. Ne razumem ti, druže. Ti namjerno to hoćeš? Šta hoćeš? Da se svađaš sa mnom nešto. Neću da se svađam s tobom, nego lažeš što povraćaš, brate. Pa šta hoćeš da ti kažem što povraćaš? Što povraćaš? Boli me k*** što povraćaš. Boli te k***. Tako je da znaš. Sve ćeš da odeš? Da, idem da legnem da spavam. Tako je. Ti to hoćeš namjerno, druže. Šta hoćeš? Nešto da se priča o tome, ti hoćeš to. Ti to hoćeš, druže. Ko hoće, bre, budaletina jedna? Ti? Ja hoću da ne povraćaš, brate, nema razloga. Nemoj da radiš to. Šta radim? Što se ogledam u ogledalu, brate? Nemoj da se ogledaš u ogledalu. Ne, nego se ti tripuješ, brate, istraumiran si, brate. Ti praviš majmun od mene, ja ostavio otvoren vrata. Prvo, ja vrata nisam ostavio otvoren. Drugo, ja dok sam se kupao, Anđela bila tu, ja rekao, zatvori vrata dok sam se kupao. Treće, izašao sam da se brijem. Onda se povuče stolica i zatvori se vrata. Treće, izašao sam da se brijem. Niti sam video kad je Anđela... Nebitno, što povraćaš? Bitno je. Povraćam zato što vidim šta radiš, druže. Šta radim? Što se gledaš u ogledalo, druže. Ja se gledam. On sedi iza tebe i posle da bude se gledate. Ja se gledam u ogledalo. Samo za sebe, brate. Ne interesuje me. Šta ti? Ne zanima me, druže. Ne zanima me. Ti povraćaš jer si ti bolestan. Neka sam bolestan, brate. Ne zbog mene. A, nema veze. A onda će da bude da povraćaš zbog mene. Ne, ne. Da. Da. Pokazat ću ja da sam bolestan. Jer svi čuju kako povraćaš, rigaš i ostalo. Ti mi praviš to, druže. Ti to praviš. Ja tebi ti ne pravim ništa, ne. Ti sam sebi. Ti to praviš. Ti sam. Što gledaš u ogledalo? Dečko se gledam, on gleda u ogledalo namerno, druže. I ti gledaš u ogledalo. Baš mene briga šta on radi. Mene briga. Ja ne vidim mene šta je briga, druže. Ja sam se gledala samo sebe povlačila kad haljinu. Kad ti gledala u ogledalo? Molim. Kad? Svaki put kad sednem glavu u glavu, ti verovatno nisi primetio jer ne gledaš. Nego sam baš sad primetio. Ne, nego ne gledaš, nego ti je sad bi naravno da primetiš svaki put kad je vezano nešto za njega. Normalno da ću da primetiš. Čovječe, juče nisi primetio da sam obrnula haljinu, brat. Nisam ja retar. Šta da pričamo ja i ti? Da mene prozivaju ovde kako ti je rigaš, kako ti povraćaš. Šta ti mene? Kako mi se obraćaš? Kako mi se obraćaš? Pa tako kao ti meni, koji ja to neću da trpim. Šta neću da trpim? Naravno da neću, brate. Šta neću da trpiš, brate? Meni paraš mozak ovde s ovom bolestom. Ko ti paramo? Ti. Dobro, i? Ti. A ja da trpim? Dao si mi povoda. A ja da trpim? Ti meni nisi dala povoda. Ja ništa. Ti meni nisi dala povoda. Ništa od kad je bilo, ništa. Ništa ne radim. Ništa. Apsolutno ništa. Že, sve tripuješ. Stvarno ti shvataš da sam ja debel. Evo, pitam te, stvarno mislim da si debel. A što sam radila malo, bre? Ja gledam njega, gleda ovo gledalo. Ja se okrenem, gledam svoje gledalo. Dobro, šta mene boli k***a on gleda? Šta tu mene boli k***a? Naravno da se ogledam. Da. Ne, gledala sam u njega, do tebe. Ma neću da se nervira, pravo. Pa ne, povraćaš, bre, te rigaš. Pa povraćam, to je normalno, to je moja normalna reakcija. Da, pa će da bude posle kako ti rigaš, povraćaš zbog mene. Ali jok, zbog čega povraćaš? Rigaš ovde, te svi čuju. 1:19. A kad kažeš ko bi mene trpeo, svako ko je normalno će mene da trpi, ko ima tih emocija prema meni. Meni su svi ovde rekli da to ponašanje, Đedović je najbolji prijatelj prvi rekao ja, ja ne bih trpao minutu. Jeste videla kako se ljudi smeju na svako to izlaganje, svi u šoku. Oni ko se smeju, bolje mi se smeju nego da me sažaljevaju. Mene niko ne sažaljeva, prvo ni ne treba. Ne tebe nego meni, za mene, kaže bolje mi se neko smeje nego me žali. Pa znam, ali ovaj... Ne pričam o tebi. Ti ne vidiš očigledno sebe uopšte. Ja kažem ne, kad bi mi pustili klip možda bih svidjela kako izležem, ja nemam pojma. Ja dok ne vidim svojim očima sebe, ja ne znam. Nažalost. Nažalost. Stvarno ne vidim sad. Ne mogu upatiti. Da još jednu cigaru. Nažalost. Moram ja sam na sebe ponosan, iskreno, tako da ono... Ja iskreno kažem, nisam ponosan. Baš ponosan na tebe, ali ja, na tebe nadam ni najmanje, se da ću biti. Ali sam prešao preko svega, ali neću više. Sljedeći put ne prelazim, gledaj. On mene stođu. Čeka na zidu. Ne, ne, počela je, da, čeka kaže se na zidu. Kaže mi kad izađem sljedeći put sa žurke, to je to. Došao je, rekao mi ovako, ovako dođe. Sedeš, sad ću mi ovako.
I ja ono mahinom se okrekao, šta gledaš? Ali što moraš svaki put okreneš da kažem mi za stolom, inače, svaki put ja potrebno gdje god se okrenemo da okrenem glavu. 300 puta za stolom, gde okrećeš glavu? Ja se okrenem, on ovako, mora. 300 puta za stolom, tvoje drugarice, saslušaj me samo, mora. Ja ne znam stvarno mira šta ti traži. Ne, gledaj, samo da kažem, neće da mi da, kao i svaki put. 300 puta za stolom ovako, gdje gledaš, a ja gledam u nju. Gdje gledaš? Nemoj da pališ. Gdje gledaš, mi kažem, 300 puta, a ja nju ne pitam gdje gledaš. Ja ne pitam, majke, ali ajde. Vidim da si krenula da bockaš, ali okej. Vidim ja sve. Izvini što ti iskreno postavim pitanje. Sorry. Meni ne radi sujeta, ni zbog čim boli me dupe. Sorry što ne mogu da budem iskrena. Soriškica, ne radi mi sujeta. I meni ne radi ni zbog koga, ni zbog čega. Izvini. Volim. Meni ne radi ni zbog koga. Ti si pričao, ti si s mojom bivšom ženom se čuo ovamo tamo. Mene boli. Ti si to njemu rekao. Mene to... To si ti pasirao? Ja ne, mene kao boli... Kao plavi medvedića kad si rekao... Šta ti je zabolao plavi medvedić? Mene boli... Ti ne možeš svoje... Pozdrav za sve plave medvedića. Mene boli... Bože. Jel ti kapiraš? Pa nisi tako izgleda. Pa ne može mi... Mene boli... Ona hoće da meni... Mene boli... A tebe ne boli... Treba. Tebe ubi ovo. Daj. 1:47. Šalješ joj Mirna Terza da piše? Onda ne odneseš. Što ne bi, vrati, kad se sprdam? Pa smo se dogovorili ti ja sinoć nešto? Da, ali sprdam se, druže, nije uopšte... Ja sam ti rekla, nema ti tih sprdni, bre. Ti misliš da se ja muvam ovde, Simon? Ti, bre, bolest? Ne, interesuje me, meni to, jesi ti normalan, bre? Neću, ajde, opusti se. Ti normalan, bre, ja te pitam. Jel namjerno to radiš, brate? Ne, majke mi, Jel namjerno radiš to, brate? Ne, brate, majke mi. Jel moguće da ti dođeš, brate, i da joj kažeš udoj se za mene? A ti prdam oče, Jel moguće da radiš te stvari, brate? Jel moguće da radiš ono što sam te zamolila da ne radiš, brate? A šta hoćeš? Ja te lepo pitam, evo najlepše te pitam, moguće na svetu. Brate, sprdamo se, druže. Jesmo se dogovorili sinoć nešto? To kad dođe neka dobra pevačica, mi gutaj se za mene. I kako... kako sam moram rekao? Od tebe i otrov. Ti joj nosiš pala, meni prilaze ljudi u šoku, bre. Pa popuše mi oni... Neću na slavu da ih zovem, neću da ih vidim i se. Znaš koliko meni ovi narod razanim? Ti nosiš Mirna srce Terza, nosiš. Talino me zvao, brate, i kaže... Ne odneseš! Oj, ne odneseš, pa sprdja, druže. Ćeš tako da se ponašaš? Druže, udata devojka, neću. Zanima me, hoćeš tako da se ponašaš? Ja sam se ja sinu s tobom lepo dogovorila. Dobro, neću, brate. Ti hoćeš da ja pravim haos, jel tako? A plavi, boli me, druže. A neću to... Ja ne radim namjerno, kunim ti, ja se sprdam. A ne, boli me, ne sprdam se. Mislim, sprdam se. Sprdam se, majke moje, zezam se, života mi mog. Ne radim tebi vinat, samo se sprdam i to je to. Boga mi, ne radim tebi ništa vinat. Nema vinata, druže. Ali dobro, ne... Ti nosiš, pala, alo. Ja u šoku, druže, meni nikad nisi donao Milica i Terza. Zato što, brate, smo zgotivili svi prošli put, devojku, brate, peva... Nema ništa protiv devojke. A dobro, nemaš šta, nemaš potrebe da se cimaš... Dakle, samo se ti napravio pametan i ti odneo. Jel ćeš to raditi? Daj, bre, brate, za dva zmaja, za mene i majčicu naručuje pesme, ona sama, brate. Daj, šta ti je, bre? Što si odneo, ona? Dakle ti, djeta, ti kažeš, udaj se za mene, bre. A to je sprnja, druže. Ko će mene srećeti? Ko će mene... Nisi mi zanimljiv, lepo te pitam, brate. Da ja ovde sikćem i nerviram se, jel to radiš namjerno? Jel namjerno radiš te stvari? Ne radim, brate, što? Jel ste zamolila sinoć lepo? Dobro, ne radim namjerno, brate, ne radim. Molim! Ne radim! Pa još gore ako ne radiš namjerno! Brate, ja sam takav, ja se sprdam, brate, šta ti je? Nema sprdnje, brate. Dobro, neće, sprdam i to. Neće, sprdam, evo, to je to. Neće sprdati. Bre, me pipaš, bre, uopšte, bre, mi se obraćaš, bre, druže. Radiš što hoćeš, bre. Sramotiš me, bre, konstantno, brad. Konstantno me sramotiš, brad. Brate, sam... Konstantno me ponižavaš, brad. Šta ti je, bre, šta ti... Konstantno meni da prilaze ljudi, da mene sažaljevaju ljudi. Koji ljudi? Šta te boli, nisam kročila, bre, rekli si mi. Ti nosiš predamnom, druže, palačinku, mili, ova, Mirna Terza. Sti, bre, normalan, bre. Sti, bre, retardiran, brad. Namjerno ti bacaj rovca, druže. Ko mi baca rovca? Ti baca
imaš novca, bre? Ja sam... Ti normalna, druže. Majčice, ne, ja ne zovi mi, ne zovi mi, ne zovi mi. Je li rekla za dva zvaja pesma? Yes. Ne zovi mi. Šta, brat? Šta? Pa, brate, devojka sve zgodi. Ko, majčice? A on nema to, bre. Ja to imam. A ti to imaš? Ja imam pažnju, druže, smrdan. Kome, bre, ti imaš pažnju, bre? Ja se smrdan. Jesi meni donao palačinku, tako? Tebi sam... Jesi meni donao? Jesi meni donao nekad? Ne mogu se svađati s tobom. Jel tako? Bez ibre. Jel tako se, jel ideš sad? Šta hoćeš ti od mene? A šta hoćeš ti od mene? Kako se ponašaš? A šta hoćeš od mene? Jel tako ponašaš? A šta hoćeš od mene? Jel tako ponašaš? Šta hoćeš od mene? Jesi rekla sinoć što hoću? Evo, pa ne radim ništa. Ti se meni smeš u facu? Pa ne radim ništa, druže. Idemo na idući pregled. Dva sata i osam minuta. Ne želim da budem usamljen više ni jedne sekunde u svom životu. Želim, ako imam devojku, da imam devojku. Iskren da budem, to ti kažem. Tako da hoću s mojim devojkom okay. I da se grlim i ljubim i neću više a ništa gledati. A što je problem? A problem je što opet isto ignor. Opet. Na sve ono što uradiš, umjesto ti da budeš dobra sada. Šta sam uradila? Moji mi se sve najgore, ja sam dobom. Šta sam uradila? Moji mi se sve najgore, a... Šta sam ja uradila? Dobro, ti sam... Znači, to samo što si sa mnom si ja da nemam ono... Ono, da ne mogu da se opustim, se zagrlim, poljubim. Što ne znam? Kažem ili sad? Neću se družim, hoću devojku. Fore, što? Kao prvo. To je normalno da sam. Kao prvo. Otišla si do WC-a. Da. Vratio se, stao si iza, ja te vidim. I kažem, ne, Anneli, sad majke si mi, došao. Što, vidim, tužno je da popričate, zato sam stao, majke mi. I poslije toga ti, ja te zovem, dođi, ti staneš i ovako se nasloniš. A šta da dođe kad pričate, šta je da radim, brate, to? A da kako te opet kuliram, brate, samo sam pričala s drugaricom, de, a ti si... Ljubavi, cmok, ono, nešto, ja opušteno. A ti si meni rekao ljubav bilo koje sekunde, izagrali mi je poljubio, sram te bilo, nisi ni jednom sekundu. Da, evo sad ću da te ljubim sve vreme, sad ćeš. Znači, niti me grliš, niti me ljubiš, ni preko dana, niti ostaneš sa mnom da sedneš 3 minuta, nego mlaj i odeš. De, tu ti izolaciji? Ništa, ne radiš ništa od toga. Rekao sam da neću gledam u izolaciji. Ne da, okej, okay, sama sam bila, mogu si sedneš 2 minuta. Kaže, ljubavi ostani, ako ti kažeš, ostaću sešću s tobom. 3 sata i 1 minut. Sata i 8 minuta. Volim on kako je poreke, voli on mene. Nije hladno. Nije. Nije hladno.
Danka! Da ćemo da igramo i sve vreme sad stavamo ni da što me... Pa lepo mi mogu. Pa nek da uđivam. Lepo mi mogu. Ja. Majice, majice. E, brutalno, brutalno sam. Šta? 100 metara. Čekaj, moram da... Užas, pa što da radim? Žensko. 3:15. Ja znam da smo brutalno s tom. Pa jes. Kako to ti ne bude? Vidi kako sam, koliko barbik. Ja si ubrša. Jel nisam? Pa jes. I dobra sam, verujem, pa, mnogo sam dobra, ispravna, samo... Samo malo luda. Ali ne možeš mi ništa tako da... Naučila sam. Napusti, znaš koliko mi treba? Znači, treba mi jedna sekunda da te zabežem, da ne znaš gdje se nalaziš. Ne znaš kako ćeš se odvezati, razumiješ? E, to je problem. 3:34. I šta ćeš sad da radiš? Idem da se igram. Sam? Pa šta ćeš i ti? Da me nerviraš još, a? Bolesniku, bolesni. Ajde. Nervioš. Ozbiljno me nervioš. A što? Zato, ajde. A što? Tako što nisi normalna. Namjerno me prođeš. Nisi ja budala da nešto. Zašto nisi me našao pešom koja je mrvica htjela? Rekao je čovjek da će da otpio. Ajde, gledam da će da otpio. Ne znam da li rekao je. Kad sam mu rekao, rekao je. I da, vratili smo se nazad, mnogo nekih dešavanja. Mi se vraćamo kao retrogradni Merkur. Bukvalno. Mi se na svaki 15 minuta vratimo. I trenutno je Merkur retrogradni, više se vraća. Da, i internet nam ne funkcioniše najbolje tamo tako u tom duhu. Sve je retro. Dobro. Reci mi, lepi Mića i Đedović. Dobro. Kao Crvena zvezda i Partizan, ali ove sezone ipak usaglašeni po pitanju mnogih stvari. Pa to što su navikli će jedan drugo. Već nema smisla biti u opoziciji, pa se onda ujedinili lakše. A pazi što je zanimljivo. Vlast opozicija. Miće, koliko se sećam, ovan u horoskopu, je moj sebi urađen skoro, a Đedić je vaga. Znači, oni su opozitni znakovi na drugom, tako su oni u stvari kao vlast i opozicija. Eto. I tako i... I u horoskopu, a tako i na delu u praksi. Na delu u praksi, dobro. A dela nam kažu da se svašta nešto izdogađalo u eliti, da ne bismo ništa propustili. Idemo na još jedan pregled pa se vraćamo u studio.
4 sata i 2 minuta. Sram te bilo. Sram te bilo. Sram te bilo. Ti nisi normalno. Misliš? Po čemu misliš? Misliš ti nisi? Ti si normalno. Ha? Ha? Daj mi. Šta ću sad? Ti ćeš i sad? Možeš kipat robu i obu uzeti mantil, poparadine, popet bananu i dolazi se tuširati. Ajde, tamo. Šta tamo? Alo. Šta tamo? Šta tamo reći? Če da... Šta ćeš ti da... Češ ti da... Alo. Šta ćeš ti da... Da uzim cigaru. Da... Da se istuširam. Dobro. I idem. Ajde. 4:58. Ovdje žene generalno nemaju samo poštovanja. Zovem te i kad čutim svoje ime, volim te samo ne zamora. Ako sam ja na početku... Ako sam ja na početku bio protiv vaše veze, a sljedeći 6 mjeseci bio za vašu vezu, to me ljudi pljuju, zato što sam jedini veru u vašu vezu, počeši od lesbijke Bojane, sad treba vi mene da izpuštite. Ljube, ako se mi zove da izpuštite. Idem ja. Evo. 5:34. I 54. Pitan je li hoćeš da odem u kazino da kažem njoj šta radi već u... Radi šta hoćeš bre, teraj su p*** materinu sve, teraj bre. Sad ću da odem kod nje da je kažem. Ajde bre, idi u p*** materinu bre. Ti ubičku materinu. A da, ti ćeš da mi urlaš. Da, ja tebe, jer se tako ponašaš prema meni. Jer se tako ponašaš prema meni. Stvarno mislim da budemo zajedno. Šta ti meni radiš iza leđa? Baci. Pokažeš malo ko si. Pokažeš malo ko si, ajde. Pokažeš malo to tvoju drugu stranu. Pokažeš malo tvoju drugu stranu. Ajde. Ja sam miran. Ti miran? Da. Ti miran? Umeri se. Neću. Ja sam stvarno sam mislio, brate, da si u fazonu, ok, neću ga smarati za gluposti. To nisu gluposti, vidim kako flertuješ sa ženom iza mojih leđa, to nisu gluposti. Ovdje ne radiš ništa, tamo radiš. Vidim svakog utorka, nisam budala. Sad. Ne, nisam budala, vidite šta radiš za mojih leđa, brežiš bolesnicu od mene, vidite šta radiš. Da. Ti njoj kaš kao puku sam se.
sve pare, ona ne zna kod nje si pukao sve pare. Šta ti njoj za mojih leđa prička, pukao sam sve pare i smeškanje. Ne, te je bila kača posle toga, šta ti... Ne, nije njoj si rekao, videla sam te! Olo bre, budalo, bila kača. Videla sam te. Ma bre, ne seri. Videla sam te. Beži. Ma škiči, vrišti, boli me, besi se bre, se bre. Obesi se, boli me, će da vidiš? Ar šu, serino, slušam ja viku i reku. Ajde bre. Slušam ja budalaštinu. Ko si ti? Šta si ti? Pičeš da me kao da me skačeš na mene, šta? Ja ne znam da li ti imaš nešto na sebi od mene. Aj pomeri si jedna se presvuče. Ja ne znam da li ti imaš nešto na sebi od mene. Pomeri si jedna se presvuče. Neću. Dobre, ja ti kažem završi red. Pa ti možda priči što hoćeš. Ma ne znaš da imi šta stoji. Raskinuo sam s tobom. Ma možeš ti da mi popušaš k***** isto kao što možda raskineš. Ajde ti još preš goru situaciju, veri. Ma boli me k***** pravi me. On će da gleda u žurci da flertuje sa nekima, sa mnom u vezi. Takvi su muškarci. Ma boli me k***** su muškarci. Ajde ti kažem. Večera ću samo ovdje da spavam, a sutra ću da uzem drugu posteljinu i da odvijem u kreću. Hoćeš da bacim sve ovo? Hoćeš to? Jel hoću da idem da bacim sve u jezero? Jel to hoćeš? Baci, da. Jel to hoćeš? Baci. Jel to hoćeš? Jel to hoćeš? Baci. Jel to hoćeš? Pitam te, jel to hoćeš? Jel to hoćeš? Ti možeš tako prema meni. Nisi normalna. Pitam te, jel ti možeš tako prema meni? Hoćeš sve da bacim ovo jezero? Baci, slobodno. Sve. Pa da nemamo što podijelimo. Hoćeš jel to hoćeš? Baci ako hoćeš bre, radi što hoćeš. Ajde. Šta ajde? Ajde, skloni se da se preskuče. Raskinuli smo, rekao sam. Kako da ne? Ajde bre, te trpim ja. Kako da ne? Si normalna. Kako da ne? I vratili smo se nazad polako, ali sigurno dolazimo do samog kraja ove emisije. Bilo je uzbudljivo, bilo je zabavno. Tvoje prognoze i mišljenja su jako bile interesantna. Hvala ti na tome. Družit ćemo se. Ovo je moje prvo ili drugo gostovanje u ovoj godini. Tako da imamo još do finala još jedno dobro 3,5 mjeseca. Sigurno, da. April, maj, jun, jul. Možda se još malo produžim, da? S obzirom da je Merkur retrogradan, može se produžiti malo za dve nedelje. Interesantno, sad kad bi te čuli unutra, rekli bi ne. I kad je počela elita, bio je Merkur retrogradan, što znači će se elita verovatno produžiti bar za dve nedelje od planiranog završetka. Eto radosti za vas, sladokuse realitija. Došli smo do samog kraja, puno vas ljubim i volim. Ostanite uz red i pratite svako naše izdanje emisije. Ćao!